Dobar večer svima. Ok. Definitivno smo uprskali. To vam je život. Skočite, padnete, dignete se, ne? Brzo sam se digao. Ali ne preporučam drugima, nesmotreno je bilo s moje strane. Čak i da sam mlađi. Ali dobro, pravio sam se važan. Dobroće Ćirilica, da li se ponovo zvecka oružjem u regionu? Putin obećava Srbiji migove, Hrvati dobijaju od Amerikanaca F-16, helikopteri stižu iz Moskve, iz Amerike. U čemu se to radi? Je to Evropa, je to pomirenje u regionu? Šta je ovo? Kako mi to svetu živimo? Pa mislim da živimo u normalnom svijetu. Treba rat, treba klanje, treba, ja ne znam otkud vama ideja, da to nije normalno. Srbima trebaju migovi, nama trebaju migovi, Americi. A šta će nam migovi kad nemamo šta da jedu? A koga to briga? Amerika sve plaća, Amerika hoće rat. Tako je bilo prije, tako je i danas. Već u Hrvatskoj Srbiji 25 godina nismo ratovali, sad je opet. Prošli put 40, 50. E, pa treba se malo te pauze da budu kraće, šta je rekao Arsen Dedić. Kako godine idu. Da li je Hrvatska dobila nešto u ulasku u NATO i u Evropsku uniju? Da li je Hrvatska dobila? Da. Ima, ja bih rekla po čemu je dobila Hrvatska ulaskom u NATO i u Evropu, ali pošto je to prostakluk, onda neću. Ne, ovdje ja su dozvoljene, sloboda za književnike može. Dobila je po pički, recimo. I to žestoko. Evo, to je dobila. Što i vama želim, da ne budemo osamljeni. To će se i vama dogoditi. Znači, bratstvo i jedinstvo će biti moguće tek u Evropskoj uniji, kao što je bilo moguće u Titovoj Jugoslaviji i u Haškom tribunalu, u zatvoru su se voljeli čak više nego ranije. Volili su se oni prije zatvora. Srbi i Hrvati se vole. I Srbi i Hrvati s ovim ratom nemaju... To recite žrtvama u Vukovaru ili žrtvama Oluje, svejedno. Srbi i Hrvati se vole. Da li Hrvati imaju neku bližu braću rođenu osim Srba? Molim? Da li imaju neku bližu braću osim Srba, Hrvati? Pa mislim da ne. Slovenci govore malo drugčije, Bosanci opet malo drugčije. Neko... Ovdje su bili neki nesporazumi da su nam bliži Kazahstanci, Azerbejdžanci. Da, rekla gospođa Indijci, ali recimo da ja bi Brazilci. Rađe, ja bi rađe skočila oko vrata Srbinu nego bliski, Indijci. Šta više, niko čekaj, da li, znači, uvijek bi Srbin oko vrata, a ne Indijcu, Azerbejdžancu. Ili Ruandu, ili ja više volim... Onom iz Ruande nikad. Ali da. Tako opasno ili se to nama pričinjava ili neko pravi frku da bi prodao oružje. I Rusi i Amerikanci. Pa ja ne kažem da sam ja u pravu, jer nisam baš jako pametna, pogotovo ne znam mnogo o politici, ali sam normalno ljudsko biće koje njuši. I mislim da je Amerika, koja izvozi jedino oružje i dugove, odlučila razoriti Evropu. Zaista, ja sam u to uvjerena. Njoj smeta jaka Njemačka, Balkan je uvijek onako malo krvav. Pun usijani glava spremni da se obračunavaju. Pa mislim da to nisu usijane glave, to je loša teorija. To kad neko kaže da su Balkanci luđaci, pa sad samo treba neko... Da ih potpali. Ne, pa onda su i Libijci luđaci, onda su i Sirijci luđaci, onda su i Iračani luđaci. Nema luđaka, ima samo Amerika koja kolje. Gotovo. I tako zadnjih tko zna koliko godina, najmanje 60. I to treba reći. A Rusi, mislim, zašto Putin ne bi pružio otpor? Oni su, Amerikanci su imali sreću sa pijanim Jeljcinom, a Putin je trijezan čovjek, bilda i hoće ono što hoće i Amerikanci, ali puno manje. Taman smo zaboravili ove ratove 90-ih, a ono ponovo se... Ali o čemu mi odlučujemo? Koga briga, šta vi mislite? Koga briga za ovu djecu tu? Ili za moju djecu. Americi treba netko tko će kupiti njeno oružje, ovako ili onako. Hrvatska se pretvorila u američku bazu, naše luke peru njihove brodove obložene osiromašenim uranom, u Hrvatskoj se rađaju bebe
sa rakom bubrega i metastazama po cijelom tijelu, svaki drugi Hrvat umire od raka, u Srbiji je to mnogo, mnogo gore, ali vi o tome ne govorite, vi sigurno niste nikad imali temu o NATO bombardiranju i kako je to djelovalo. Mi tu se trudimo da to zaboravimo. Ali ne, ne možete zaboraviti, oni su osiromašenim uranom uništili vaše sjeme. Sve vaše unuke, sve vaše praunuke, ne vaše, nego i naše, jer su bacali bombe u Jadransko more. I sad, ako se vi trudite da zaboravite da će vaše dijete umrijeti od raka, trudite se onda. Ja mislim da je u suštini ovo što Vedrana govori manje više tačno. Ona se pomalo hiperbolično izražava tu i tamo, ali u svakom slučaju je meni logičniji ovakav pristup nego guranje glave u pesak. Ovo preterivanje, je to umjetnička sloboda, Jelena? Ne bi ja to pravdala umjetničkom slobodom. Malo sam googlovala gospođu Rudan, deluje mi kao osoba koja bi znala da skupi relevantnije i tačnije informacije da hoće. Mislim da je ovo vrlo zlonamerno i vrlo opasna relativizacija i da nedržavni aktori, čak i oni koji nemaju možda direktno oružje u rukama, svesno počinju da oni budu promoteri opasnog zveckanja oružjem. Jel ja prosto ne mogu da verujem ni da Kecman i Ruda nisu čuli za ubistvo Indonezije 70-ih, za Ruandu, da spomenem za Pola Pota, da spomenem samo neka, za prvi i drugi svjetski rat, za holokaust, spomenem samo nekih par tih najvećih krvopolića u globalnom svetu za koje ne verujem da su direktno Amerikanci odgovori na bilo koji način. A onda ako odete na Google, ne morate dalje pa na Wikipediju, ne morate dalje. Kad pogledate budžetska izdvajanja, kolika su kineska pre svega, pa Indije, pa Rusije, pa da kad pogledamo ko su koliki izvoznici oružja i ko poštuje neka pravila u tom izvozu oružja, a ko ih zaobilazi i minira, stvari su mnogo stvari komplikovanije i naravno mnogo veći teret odgovornosti trenutno je pre svega na Putinu, kada pričamo o Balkanu i o regionu Evrope. Ne znam da li gospođa Rudan i da li je Kecman čuo, recimo, za neke nesretne majke u Rusiji koje idu godinama, traže gde su im deca poginula u ratovima u kojima Rusija nije, recimo, u Ukrajini. Imali smo i mi to, nažalost, 90-ih u Srbiji. Mi nismo učestvovali ni u jednom ratu, a smo 4-5 izgubili. Tako, upravo to i ovi nesretnici, naši veterani koji su poslati tamo, možda su mogli da kažu, ne, to je sad nešto drugo koje niko ne priznaje, koji tumaraju tako, kao duhovi, nemaju nikakva prava. I naši svi rata ratuju u svim ratovima, od Sirije do Ukrajine. Što se Sirije tiče, malo se zna. Malo se zna da je od 50. godina na ovamo Sirija, u sve greške koje je politički zapad pravio na Bliskom istoku, Sirija je imala zemlje jedno sa najvećim demografskim bumom, da je imala vrlo ekstenzivnu poljoprivredu, da nije investirala u navodnjavanje i slično i da je onda buknula jedna ogromna socijalna kriza i pritisak koja je dovela do građanskog rata. Ne postoji u trenutku, ako ništa drugo, trenutku kad Amerika i Evropa prelaze polako više na obnovljive izvore energije, kad postaju sve energetski samoodrživi, više toliki razlog, čak niti teoretičari zavere da se toliko mešetari po Bliskom istoku i da se baš pale i Bliski istok i sve živo. A i kad pričamo o kontroverznim temama, recimo angažman u Iraku, rat u Iraku i slično, nekako stalno zaboravljamo šta je prethodilo tome. Ali, kad spomene ljudi Libiju, kažu samo da, da su ljudi u Libiji, čak kod Sadama Huseina, u Egiptu pod Mubarakom, živeli snošljivo, a da su sad postali reke izbjeglica. Gde si to pročitao? Jesi pitao nekad Kurde kako su živeli pod Sadamom i šta je Sadam koristio od gasova da pobija Kurde? Ali šta Kurde? To briga Ameriku? Da li je moglo da se pročita ili da se čuje od ovakvih angažovanih intelektualaca da je recimo intervencija u Libiji podržao Savjet bezbednosti UN-a. Mora da je bilo onda nešto u toj Libiji odvratno, kad se čak i UN i Savjet bezbednosti koji se više nije čak i Rusi su glasali ne slože, znači i Kinezi su se uključili u tu trku za naftu, gdje mu se više treba. Nafta. Kako se zove, ja verujem da je bilo i nekih zločina, no dobro. Znate, ta zanemarivanje da postoje svetovi koji zaista čine zločine i prema svojim građanima,
i oni koji možda na spoljnopolitičkom planu ne urade svoje neki put najbolji, meni fenomenalno. Ne znam da ste vi se lažno predstavljate kao borac za ženska prava. Ja se ne govorimo o ženama, govorimo o Americi kao... Da ste ikad čuli za femicid u Indiji, recimo? Da li Amerikanci imaju nešto s tim? Da li znate koliko miliona se godišnje, legalno, u Indiji izvrši abortusa u 6. i u 7. mesecu trudnoće ako se ustanovi da je plod ženskog roda? Ja vas pitam, kakve veze... Kakve veze ima Amerika koju vi targetirate? Pa vi ste targetirali kao glavno zlo svega na svetu. Apsolutno, ali to je notorno, gospođo. Ajte mi recite, kakve veze ima Amerika sa femicidom u Indiji? Možete mi odgovoriti? Pa... Zašto je to bitno? Ali Jelena, da se vratimo na Balkan. Da li ovdje prisutujemo zveckanje oružje? Da li je moguć neki rat? Da li neki tajni planeri spremaju novo zlo? Do 2015. Amerika imala mnogo veće vojno prisustvo u Evropi. Evropa je bila prilično mirnija. Tenzije su počele, tačak kada je Amerika odlučila iz različitih razloga, budžetskih i drugih, goruće tačke u drugim delovima sveta, pitanje Južno-Kineskog mora je mnogo veliko. Ja sam tamo pomislio da se nesreća i selila sa Balkana, da ćemo moći mirno da živi. Nažalost, to se poklopilo, znači povlačenje Sjedinjenih Američkih Država iz Evrope. Ah, ispada da je to Crveni križ, majko Božje. Je se poklopilo sa početkom ekonomskog kolapsa Rusije, kad Putin morao da ga maskira nečim drugim, i sa ogromnom, zaista, izbegličkom krizom u Siriji. Tako da bih ja rekla da na Balkanu trenutno oružjem zveckaju svi oni koji nikad nisu shvatili koliko je bitno staviti sisteme bezbednosti pod demokratsku kontrolu, koliko je bitno te sisteme bezbednosti očistiti od potencijalnih činioca ratnih zločina 90-ih, svi oni koji relativizuju i ne vide koliko opasnost po liberalni poredak čini Putin trenutno i, nažalost, mnogi nedržavni akteri postaje zaista sve komplikovanije. Ali u tom, upravo zbog toga, odgovornost onih koji imaju neku vrstu znanja i medijske vidljivosti sve veće i veće. Ma držati fašističku Ameriku, dakle Hitler svjetski, nekom kakva snagu... Kakva Amerika, centar slobode? Amerika je definitivno... Slobode. Hitler svijeta, nju držati širiteljem demokracije i zaštitnikom demokracije u svijetu, to samo može netko ko je plaćen da to širi. Mi smo vas pitavani da je centar slobode u Americi. To možda vi mislite. 80. godina. Pa ne govorimo o 70-ima. Mi smo želi da živimo tako od prilike. Pa moj sin je cijeli svoj život proveo u Americi. Ja sam u desetine hiljada dolara potrošila da bi moj sin studirao u Americi, završio je dva fakulteta američka. A zašto nisi poslala sina u Rusiju? Ja sam htjela da vidim kako funkcionira Amerika kao leglo demokracije. Da bi se obratili kao za laboratorijskog miša vlastitog sina u tu fašističku Ameriku, majko mila. Ne, zašto? Ja sam htjela da vidim kako bi funkcionira neprijatelj. Pa ja ne bi, ja mislim da sam bolja majka, ne bih poslala decu u takvu fašističku zemlju. Ali svi šalju decu u Ameriku, u zapadnu Evropu, niko u Rusiji. Jeste vi slali nekamo djecu? Ili su ostale ovdje? Oboje su ovdje još uvijek. I kad ja imam policijsku zaštitu i kad nemam od Putina, ide još ovdje. Imate policijsku zaštitu iz vrlo jednostavnih razloga. A vi ih znate? I da. Blago vam, od ko vam je dojavio? Ja ću vam reći zašto. S kojih razloga? Zbog vas i vama slično. Ja ću vam reći zašto. Koji tolerišete armije Putinoida? Ja ću vam reći zašto. Dajte da dođe do riječi. Ste se čuli to sa Nebojšom Stefanovićem, pa znate zašto ja imam policijsku zaštitu? Minskim poljama. Ne, minskim poljem. Pa odleti u zrak jer je otkrio minu ili se zeznuo. Normalno je da odleti u zrak. Onaj tko radi kolače, taj će preživjeti. Vi u jednoj Srbiji koja je zauvijek uništena, u siromašnim uranom, govorite o Americi... Jeste li čuli nekad za Černobil, gospođa? Jeste li čuli za loš zdravstveni sistem? Ja vam samo kažem, svi su Srbi polumrtvi, a vi im prodate priču kako će ih Amerika što? Jeste čuli nekad koliki je ljudski vek u Rusiji? A koliki je u Evropi? Ne zanima me to, mene zanima Amerika. Šta ima briga za Rusiju? Ja Ruse doživljavam... Ste čuli nekad za Severnu Koreju? Da niste osjetili možda neki zemljotres pre neki dan? Ali zašto ste, gospođo, ajmo mi malo se smiriti. Ne možete... Vi ste kombinacije, vi širite i misoginiju, misandriju kombinovano. To je nešto nevjerojatno. Evo, sad je, ne govorimo o meni, gospođo. Jelena, zašto imaš ti policijsku zaštitu? Ko tebi preti? Nema više, otkazala sam je posle Sava Male, takva policija koja je
prihvatila suspenziju vladavine prava, odbila da reaguje na pozive građana zato što je dobila poziv od onih koji neinstitucionalno treba da kontrolišu, znači umjesto institucionalno, neinstitucionalno kontrolišu one koji imaju silu, ne može mene da štiti. Marić, ja ne znam sad posle ovoga je neki breakdance da izvedem. Ono, ne znam odakle bi... Nemam nikakvu zaštitu, ni policijsku, ni bilo kakvu drugu. Političku, nikakvu, neku, apsolutno se osjećam popuno... Ko stoji iza tebe? Popuno se nezaštićenim osjećam, moram ti reći. Ali, kakve to sad veze ima? Čekaj, da kažem ja možda svoje mišljenje o svetskoj politici. Čekaj, se baviš ja, ti svetskom politikom? Kako ne? Pa čovječe, svi se ovdje očigledno izuzetno puno bavimo. Čekaj, niko se ovdje ne bavi svojim životom, uglavnom se bavi Amerikom i Rusijom. Zato što je svetska politika nešto što je zapravo naš... To je naš nivo. Ja bih. Ne bih gledao u stvari tako, ne bih delio, mislim, svet na Ruse i na Amerikance. To mi je malo ipak 20. vek. Mislim da je svet globalno gledano onako dosta nalik Sovjetskom savezu zapravo, planeta Zemlja. Zato što nisu... Setimo se samo da su sredinom 19. veka, kada je Rockefeller držao ogromnu količinu proizvodnje nafte u Americi, kada su Rusi počeli da proizvode naftu, oni su je izvozili preko Rothschilda i Nobela. Prema tome, s jedne strane, ako imate Rockefellera, a s druge strane Rothschilda i Nobela, ja sad da ne idem ono toliko duboko u to, ali mogu ljudi da čitaju knjige pa će da saznaju sve ovo što ja pričam, jasno je da se ne delju ljudi niti svjetske sile na Ruse i na Amerikance. Mislim da u suštini ovdje imamo jedan globalni imperializam koji nema bolju ili goru stranu. Odvratne su jedna i druga. Možemo ih deliti možda na američki imperializam ili ti NATO imperializam, na ruski imperializam koji će gleda, na kineski, oni imaju svoje ostrve i zvetsko oružje. A mislim da u takvoj situaciji ja koji sam oslobođen vojske jer sam izbjegavao i koji bih najradije razoružao ceo svet, ali ovaj region pre svega i svima sipao u kanalizaciju LSD da se malo dovedu u red. Ne znam kako mogu, eto, to je rešenje. Šta bi ti uradio da ti neko tutne pušku u ruke i da kaže puca? Ovdje bi nam svima prio jedan LSD, znam da meni bija, ne znam kako da imate iskustva. Pa nemoj mi te generalizacije, ja vam kažem, meni je dovoljno Rubinov Roza. Čekaj, tebi, Jelena, pogotovo. Da ti pušku u ruku tutne i kaže pucaj. Sebi u glavu bi pucao, kunem. Ali meni treba LSD, dobro je. Ili bi tom koji mi je dao pušku, možda bi njemu pre. Ne znam, nisam bio to iz... To je opasna relativizacija, da ne gledaš temu, kontrole, ne možeš kad lupaš lupu pustiti. Ovdje ima dva voditelja. Stereo vođenje emisije. Ovo je slobodna emisija, to se ne zna ni ko pije ni ko pije. Razočarao sam Jelenu zato što nisam možda bliže. Jer, pazite, ne smijemo da gledamo... Nemam ja nikako očekivanje. Ne, šalim se bre, šalim se. Ko zvecka oružjem u Srbiji, u Hrvatskoj? Ovdje zveckaju oružjem, dakle, svi. Znači, ekipa koja je zveckala i upotrebljavala oružje 90-ih, medije sa kojih se širi međunacionalna i međudržavna netrpeljivost. Ali Srbija nije izuzetak, to je svuda. I u Hrvatskoj, i u Bosni. Da, pa da, naravno, mislim, nije ni zato što je ekipa, ver, prepostavljam iste. I mi smo stvarno, naš, nule u odnosu na to. Morate shvatiti, smo mi svi u suštini deo jedne globalne civilizacije sa kojoj se zove internet. Znaš, kada vidiš, ima nas dosta. I kad smo prošli put ratovali, nas nije pitao niko. Nismo imali internet, jel? To je, znaš, kad imamo, sad naš malo ratujemo i da imamo internet. Momir Bulatović, koji je bio predsjednik tad Crne Gore, mi u kafiću rekao: dobro, Marić, ti smatraš da smo Slobodan Milošević i ja budala. I da si ti pametan čovjek. Ja pitam ja tebe, pametnog čovjeka. Da li bi Slobodan Milošević i ja mogli jedan dan da ratujemo da to nekom drugom nije odgovarao? Ja sam rekao, naravno da ne bi. A tako se i sada nas dešava. Mariću, eto, sve ovo što smo čuli, što znamo, a pritom nismo ostrašćeni, ono, možemo da vidimo i sami koliko smo propali, koliko, ja mislim da smo i globalno prešli tačku bez povratka, kada pričamo o klimi, o dogovorima o klimi, opet mislim da je reč o ekonomskim nadmetanjima,
vladara, odnosno onih koji imaju novac, znači da ne govorim o državama, nego mislim da o korporacije koje imaju pare, da li su one farmaceutske, da li su one... Nemojte zaboraviti, kad pričamo i o dilovanju oružjem, nije stvar u dilovanju oružja Putina nama, ali će da saradi od nas, znači neviđeno. Ova, ili NATO od Hrvata. Fora je u tome što mi smo dileri oružja takođe. Ne oružje, municije. Možete da gledate film, na primjer, koji se zove War Dogs, evo sad je u bioskopima, po istinitom događaju, gde se vidi u stvari kako je počenio u administraciji i onda proverite te lepo stvari. Pa Hrvatska internetu... najviše, jedino što izvozi, na čemu strahovito zarađuje, nažalost i mi. To je oružje. A tako je bilo i sa Titovom Jugoslavijom. Samo više mnogo. Zato što treba dosta, znate, imate po svetu puno kalašnjikova i puno ludaka sa kalašnjikovima, da li u ISIS-u, da li u Nusri, da li, ne znam, u legitimnim Asadovim snagama, a municije je sve manje. Znaš, a pošto postoji, a pošto Ameri, dakle, to je State Department, prodaje municiju i oružje određenim grupama koje ratuju protiv Asada, oni koriste kalašnjikove, onda treba da se nađe neka zemlja koja nije po sankcijama, kao što je Rusija ili kao što je Kina, da se u nje kupuje, to je da ta zemlja valja municiju, 7,62 za kalašnjikov. Eto te naše namenske industrije i sada možemo da pričamo o tome zašto se o tome ništa ne zna, zašto su to sve državne vojne tajne, ali ko hoće malo, samo malo da sazna, malo da prokopa pro internetu, on će da nađe i trte mrte, zapravo pravili dilove putem koji se ispod svega toga valjalo i valjalo oružje. Ovo celo salata, ovo internet znanje, Wikipedia znanje, u kom kontekstu je? Čisto da pokušam da pokažem kako za 5 minuta može se obrisati cela globalna situacija. A Jelena, ti si... Upravo sam gledala pre neki dan... War Dogs. Ne. Odličan film. Hvala. Tačno je potpuno da je... Postoji više imperializama, nije to sporno. Međutim, definitivno američki dominantan, jer je američka najjača. I naravno da je najveća odgovornost na onome ko je najjači. I pričati priču o zemljotresu u Severnoj Koreji, a živite u zemlji koja je bombardovana osiromašenim uranijumom, što je nezakonito, što je ratni zločin, za što niko ne odgovara, na to će da bude odgovor, a jel znaš kakav je položaj žena u Indiji? Pa kakve to ima veze? Jel mogu Marić da govorim? Kakve to ima veze? Dakle, s tim što ja razumem, gospođu Milić, njoj nije lako. Mi ostali, mi govorimo ono što mislimo, ona govori ono što mora da kaže. Nemojte mi upadati u reč, jer ja nećemo prestati ovako. Ovo je zbog toga dobila policijsku pratnju. Da li može da gospođa malo... Ovo nije razgovor, ovo žena dominira, govori što ona hoće čiti. Razliku između osiromašenog i običnog uranijuma i ostalog i od zla kasetnih bombi koje Srbije takođe još uvek koristi i da onda se stavimo malo u kontekst da se pitamo. Nepravda, išla sam na mnoge seminare, rasprave, kurseve, šta treba, ne treba koristiti od toga. Da se vratimo malo pre toga, apropo kršenja međunarodnog prava. Ja ne znam, ja sam ovde gost. Ikad, da li vam ikad neko rekao zašto je Srbija bombardovana? Šta je tome, nažalost, prethodilo? Povremeno isplivaju neke masovne grobnice albanskih civila. Ja verujem da niko od vas ovde ne podržava ubijanje civila. Možemo da razgovaramo o tome. Da li je bombardovanje trebalo početi? Da li je bilo dobro? Ja moram preuzeti ovo emisiju. Ali 79 dana nije morao da traje. Jelena, ti jesi NATO pakt. Jesi došla ovde na NATO bombarderu. Ali ja ipak kao jadni, ugroženi Srbin imam pravo nešto da kažem. Aj, Mariću, reci nešto i ti. Pedro, vi ste stigli tamo kud smo mi pošli. Znači, ostvarite u Hrvatskoj ideal kome steže Srbi članstvo u Evropskoj uniji i članstvo u NATO. Kako to izgleda? To je horor, užas jedan, mislim, stvarno bolje krepati. Reci nam da se ne mučimo, da ne izgubimo još nekoliko decenija na tom putu. Ajde, ušli smo u NATO bez referenduma, protiv volje naroda. Korumpirani političari su u Saboru izglasili naš ulazak među te svinje. I mi smo ušli. U Evropu smo ušli protiv svoje volje, ali su naši gospodari promijenili zakon o referendumu. Zakon o referendumu je bio jasan. Da na izbore izađe na referendum 50% građana i onda većina odlučuje da li će se... Je pitao vas, Hrvate, neko da li hoćete u NATO i Europsku? Ne. Ne. Na referendumu, ali na... Kad se zakon promijenio... A vi ste pobegli iz Jugoslavije da bi ušli u NATO i Evropsku uniju? Ne. Zašto?
Pa NATO, mislim, zašto bi neko bježao u NATO? Jedino ko želi da mu neko spraši metak u glavu. Mislim, zašto bismo bili u NATO? NATO je najveće živuće zlo. I to svi znaju. Tu nema upitnika. A zanimljivo je da NATO... Jesme to neko u Hrvatskoj osim tebe da kaže? Ja to govorim i govore svi drugi. Međutim, zanimljivo je da NATO pakt ima fenomenalnu taktiku. Uvijek njegove interese diljem svijeta, ali ja ću se na region zaustaviti, štite žene. U Crnoj Gori jedna fina gospođa s kojom se, recimo, njezin muž uopće ne slaže, nego se kolju već godine, 7 godina vodi... Oko čega se ona svađa s mužem? Oko NATO-a ili nešto privatno? Oko NATO-a, oko NATO-a. Ona je plaćena od NATO-a da 7 godina ima emisiju koja samo brblje da bi Crnogorcima objasnila kako je NATO ono... A uspjela? Nije. Žilavi su. Ja ne znam da li su ušli. Uspjeli, oni su ulaze u NATO. Samo da se to ratifikuje. Ulaziti i ući nije isto. Vi možda ste seks zaboravili pa se toga ne sjećate. Ali nije isto. Tako da mi smo u NATO protiv svoje volje. Pa vi imate predsjednicu Hrvatske koja je bila visoki funkcioner NATO pakta. Mi je zovemo NATO, NATO djevojka na privremenom zadatku u Hrvatskoj. To je Kolinda Grabar-Kitarović. Da, ona češće nosi na ramenu tromblon, odlazi u Afganistan, da bi tamošnjoj djeci objašnjavala kako je NATO nešto što će njih odvesti u svijetlu budućnost, pa će onda afganistanska djeca živjeti jednako dobro kao Hrvatska. A u Zagrebu, dakle u glavnom gradu Hrvatske, djeca u vrtiću dnevno smiju pojesti hrane, dakle ručak, doručak, marenda ili večera, u vrijednosti od 1,20 eura. Dakle, u centru Hrvatske djeca... Mogu kugu sladoleda? Da, mogu. Dakle, u centru Hrvatske, u Zagrebu, djeca umiru od gladi. I onda naša predsjednica odlazi u Afganistan u uniformi, nešto u majici slično je ovoj, sa tromblonom na ramenu i tamo... Ovo je maskirna uniforma NATO-a. Sa tromblonom na ramenu i onda afganistanskoj djeci obećava da će im biti kao hrvatskoj djeci. Njima već je tako. Dakle, ja zaista mogu reći i ponoviti, ali to je banalna istina. To je toliko sramno reći. Ja ne znam da li devojčice u Hrvatskoj mogu da idu u školu ili ne mogu. Koliko sam ja posljednji put provjerila, mogu da idu u školu. Prema to je toliko jeftina banalizacija, u stvari skupa, zato što trujete mozgove, pravite sebi ličnu promociju da biste podigli tiraž knjiga i pritom nemate obzira. Znate, koji je moj tiraž knjiga? Vas baš briga za tu hrvatsku djecu o kojoj pričate, koje, u stvari vas se baš briga. Jer da imate imalo obzira, ne bi pravili poređeni sa situacijom prosječnog deteta u Hrvatskoj i sa položajem dece u Afganistanu. Ali u Afganistanu bi djeca živjela normalno da nema Amerike. Da nema Talibana, da nema islamskog fundamentalizma koji vam zabranjuje da vozite kola, koji vam ne dopušta da imate ženska prava, nemojte, molim vas. Šta vas briga? Šta NATO briga za ženska prava? Jeste vi normalni? Jeste vi normalni? U Afganistanu žene nemaju ženska prava. Šta to NATO briga? Jeste vi normalni? Vi znate šta je NATO i kakva je to alijansa kakvih zemalji i kako žive njihovi građani. Imate elementarnu predstavu o tome i imate li elementarnu pristojnost da u javnom govoru toliko ne lažete. Imate vi pristojnost da ja vama kažem, NATO nema pravo određivati pravila igre nigdje. Pa gdje ga određuje? Vi lažete javnost da je NATO. U Afganistanu ga određuje. Gdje ga laže? Da li vi znate kako je ISAF-ova misija u Afganistan poslata? Odlukom Saveta bezbednosti. A Savet bezbednosti je samostalna organizacija, demokratska. Prilično, to je dobar izraz. Minirana Kinom i Indijom i sličnima koji su privremeni stalni članci. Amerikanci tamo nemaju ništa. No, da se vratimo, zašto lažete javnost da je NATO u Iraku? U Iraku je misija... U Iraku je misija koalicije voljnih, a ne NATO-a. NATO je, dakle, samo kad se već od toga da podsjetimo... NATO je svakde, gospođa, NATO je rak. Ne, nije, gospođa, ima tačno 4 ili 5 misija u kojima je generalno NATO ikada izašao van granica, a ne na 100.000. To je regionalna, relativno mala organizacija. Zašto žene poput Kolinde, Jelene i te Crnogorke vole NATO? Zato su plaćene. Pa ne bi gospođa se ovako drečala badave.
Pa da znači, meni... vi ne drečite badava, vi drečite za vlastiti interes, pritom rušite ja poredak pravo... i kulturu javnog znanja, a ja koja primam platu, ne radim za profit, ne ostvarujem profit preko Amazona, Facebooka i sličnih gadosti koje su došle sa zapada, koje se nećete odreći dok pritom hejtujete isti, ja sam licemerna, vi niste. Ja ne kažem da ste vi licemerni, ja kažem da vas vada neko plaća. Plaća me, kombinacija. Plaća me moja organizacija i niko drugi. Kako se zove ta organizacija? Centar za evratonske studije. Tamo sam stalno zaposlena sa fiksnom platom. Eno vam sve informacije na sajtu, uredan poreski popisnik, uredan plaćač poreza. Da, i to je sve, da. Pa sve, ne, ali kako bi vam rekla, gospođo, stvarno onih koliko miliona devojčica koja se pobije po Indiji, Kini, godišnje, oni su opet vi da. O devojčicama. Da, kad god zločinac nema opravdanja za svoje zločince, onda se stavi u koji centar zločinac, pažnje. Gospođo? Ja nisam na to. Koji zločinac? Čekajte malo da završim. Na koncu ćete me ošamarati. Kad god ne, je... neću, to vi, ne, ste, ne. Vi ste bliže ne. Tome da širite nasilje nego ja. Ne, to što ga meni učitavate još nije dovoljno. Hoćete vi začepiti malo? Ne, samo da kažem jednu rečenicu. Ne, neću, zato što neću da dozvolim. Ne spominjite mi ženska prava kao pa, uzrok vi, svih ratova. Jeste vi normalni? Žene nisu bitne. Žene nisu bitne. Stavila sam ih u kontekst zato što vaše knjige nema tu konteksta. Jedino što o vama znam jeste da se lažno predstavljate kao borac za ženska prava i zato ja sam taj kontekst. Ja nisam borac za ženska prava, nikad to nisam rekla, nikad i nikad. Ja sam borac za ljudska prava. Ja mislim da ste čak i vi ljudsko biće. Evo, do, čekaj, tako daleko idem. Iako zalaže se za Srbiju u NATO-u, ona je ljudsko biće. Pa i na neki način je jadna žena. Šta? Je. Čekaj, u svima nama čuči kako ćemo tebe... Kako tako brzo spustite na ličnoj diskvalifikaciji, onda ste stvarno... Pa ja vas ne diskvalificiram. Šta je tebe najviše uvredilo? Tebe ali, pa, stavljaju u Srbiji na stup ništa srama. Ovih dana kažu da si ti jedna od najvećih špijunki NATO-a. To je rekao Šešelj. Bilo je to na naslovni... Nije rekao NATO, rekao je generalno. Generalno. Jesi li ti NATO špijunka? Kao što kaže Šešelj. Stano Marić, da li treba da odgovaram na takve stvari? Evo vam ljudi internet, pa pogledajte, imate Facebook i sve ostalo. Mislim, zaista, ajde na neko kulturnije pitanje. Šta ti odgovaraš na takve optužbe? Ne odgovaram, kao što znaš, ukinula sam i ne idem u gro medije u Srbiji. Mislim da mi se može, kad sam rekla javno da mi se može, nisam mislila zato što ima milijarde od ovoga ili onoga, nego sam mislila na to da ne može niko nikakvu aferu, mislim, nisam podložena nikakvim ucenama, nisam izabrana funkcija, ne moram da idem na sve medije, mogu da imam stav o medijima koji mislim da kontaminiraju javni prostor, namerno planski šire neistine. Da li daješ ti izjave za te novine koje pišu o tebi kao špijunki? Molim, ne dajemo odavno. Ne dajemo od kako su rastrgnuli Vanju Čalović, to je te iste novine, recimo Informer, u kojima je zaista do toliko niskog nivoa jedna ženska osoba rastrgnuta u cilju političkih igara, to su iste novine u kojoj je gospođa Rudan trenutno velika zvezda i slično. Može mi se da bojkotujem, Informer, može mi se bojkotujem Kurir, još se Kurir pita zašto. Pa ne zbog pisanja o meni, nego zato što vam je osuđeni u drugom postupku, dakle još uvek proces protiv nekoga koji je zaista bar optužen za velike ratne zločine, poput Vojislava Šešelja, glavna zvezda i glavni izvor informacije. Pa mene, Soroš, Rockefelleri, Evropska unija, OEPS, vlada Srbije, da spomenem neke od donatora CES-a. Koliko je ljudi ubio Šešelj, a koliko NATO u Srbiji? Ne teraju. Jelena, možda odgovoriš to pitanje, koliko je Šešelj ubio ljudi, a koliko NATO? Ko je ubio više? Pa to pitajte ljudi u Hrtkovcima, pitajte slično i pitanje neki put i zašto ko koga ubija. Mislim, možda se pitamo i koliko su savezničke snage ubile kada se završavao drugi svetski rat u kartu bombardiju u Nemačke. Ali ne bih da odgovaram. Da, pa naravno da je glupo. Došla ste se, mislim, hoće ti kažem, Marić, ja sam bar od tebe očekivao, hoćeš me pitati suvislija pitanja, a ne to šta će kažu što me Šešelj optužio sam NATO špijun. Mislim, toliko je jednostavno to proveriti. Ajde, Marić, lijepo ti je ovam. Najveći NATO špijun u istoriji je bio Josip Broz Tito. Evo da ti odgovorim. Koji je dobio od Amerikanaca pare da pravi svoj komunizam. Posle njega svi su bili mali NATO plaćenici u odnosu na Tito. On je najviše parao. Ima u Srbiji Putinovih plaćenika? Ne znam. Jel?
Evo da ti odgovorim. Dakle, držte lopova, povika, Jane, špijuni, slično, Sonja i Nataša su špijuni, pre toga se delegitimizovalo Sablja, pre toga oni koji su se bavili istragama o korupciji, ima čitav sistem kako se to radi i zašto. Dakle, ovde je državna politika, nažalost, postala, i to pred očima političkog zapada prema kome trenutno zaista nemamo neko lepo mišljenje, krivanje ratnih zločina. To je postala državna politika i nacionalni interes. Ja ne verujem, to je, cela javnost Srbije se drži kao taoc toga, nažalost, i ćuti. To je strašno, to je nedopustivo. Šta radi Hrvatska manje više, manje zanima nego što se radi u Srbiji. Da bi se to sakrilo, da je to činjenica i da je sistem šupalj i da smo izbušeni sa raznih strana i da Vučić više nema kontrolni paket koji kontroliše, moraju da se prave hajke. Nažalost, toliko je tehnološki napredak veliki da je vrlo lako napraviti hajke, toliko je divljaštvo u javnom prostoru, toliko nema samo kontrola, pričamo o medijskim slobodama, ne nama treba regulativa, nešto što je trebalo da bude medijski prostor. To postaje vrlo opasno. Kad ćemo da se pripitom ima? Mi smo gotovi. Mislim, kao civilizacija smo, kao što sam malo pre rekao po mom mišljenju, upropastili resurse ove planete do te mere da mislim da nikako sada svi da počnemo vozimo bicikle sutra ne možemo to tek tako da vratimo. Mi ovde na ovim prostorima smo i matematički gotovi, znači pošto iz svih razloga koje smo naveli... Ne trebaju nam veći neprijatelji, sve nas je manje. Nismo, ne treba ni NATO bombardovanje, niko. Naš prirodni priraštaj je ono negativan, tako da u suštini mi... ne znam koliko bi trebalo da se množimo da bi narod opstao. Ali ja ne verujem u narode, iskreno rečeno, i veći narodi, šmekeri su nestajali, razne Maje, Asteci, Etrurci, tako da mogu i Srbi, pa za njima i Hrvati, ili mi ćemo obrnuto, prije, molim. Ili obrnuto. Ko će pre da nestane, Srbi ili Hrvati? Hrvati manje nas je. Ja ne znam da li nas više uopće ima, osim na izbornim listama. Znači, Hrvati su samo na izbornim listama? Da, da. Ali ti si učesnik izbora, ti si napravila neku SMS partiju i ti se za nešto kandidovala. Da, ali ja nisam Hrvatica. Šta si ti? To je privatno pitanje. Ne želim da odgovorim na to pitanje. A šta je ta partija SMS? To je sasvim mala stranka koja se bori protiv... hrvatskih kriminalaca, a to su predsjednik vlade, Milanović, onda ovaj drugi Plenković, pa Most, pa Živi zid, pa naša predsjednica. Dakle, svi su oni, mislim, po mom sudu, da ne govorim u ime moje partije, jedan skup kriminalaca koji je prodao Hrvatsku, prije svega NATO i Americi, za vjerojatno velike pare istrpali su Hrvatsku u svoj džep. Hrvati crkave od gladi. Danas sam pročitala da Srbi kupuju hranu na kredit, da ulaze u markete i kupuju hranu na kredit i to je maltene u Blicu ili ne znam gdje, u Kuriru, udarna vijest. U Hrvatskoj to nije udarna vijest. To niko i ne kupuje hranu nego na kredit. To se kod nas kaže na crtu. Pa mi ispod crte živimo. Nema nas. Mi crkavamo. Tako ti da... govoriš jedina... Kako živi sirotinja u Hrvatskoj? Ljudi nemaju saosećanje za žrtve tranzicije. Uglavnom se u svim medijima govori o šampionima tranzicije, o političarima, o javnim ličnostima koji su se dočepali velikih para, velikih jahti, velikih vila. A ove ljude koji se nisu snašli, niko ne gleda. Pa ja mislim da je to problem... vrlo jednostavan. Ako se ti, dakle, običan čovjek, moraš boriti ko konj ili ko neka druga životinja da bi fizički opstao, ti nemaš vremena za revoluciju. Ja znam kad je moj sin digao kredit u Švicarcima, što ga je skoro u grob otjeralo, njega i ženu, 200.000 ljudi je bilo na rubu smrti. I onda sam ja postavila pitanje koliko smo u Hrvatsko-srpskom ratu izgubili ljudi, zaboravlja se možda nekih 20.000, a od banki, takozvanih hrvatskih koje su sve strane, je dovedeno do ruba smrti, mnogi su se ubili i krepali, 200.000 ljudi. 200.000 ljudi, nitko od njih nije izašao na cestu, ni jedan, mnogi su se ubili, ali nijedan nije izašao na cestu, ubio nekog bankara ili zapalio banku. Dok mi ne shvatimo da je
terorizam takozvanog malog čovjeka. Jedini način da se osjećamo kao ljudska bića. Možda ćemo u tom ratu poginuti, ali će neki mačić dobiti metak u glavu, pa ćemo umrijeti i duša će nam biti puna. Ja živim za taj dan kad će Hrvatska nestati u plamenu, pizda materina. A ti tražiš ustanak protiv stranih banaka? Protiv njih pet koji nas drže u šaci. A ta petorica odgovaraju Americi i svjetskom krupnom kapitalu koji čak nema ni ime. Njih 10 ljudi, ja sam čak jedan put i rekla da imam i šalicu. 5 Coca-Cola jebe cijeli svijet i to je sve. Mi imamo jednu situaciju da međunarodnoj zajednici, ma šta je to bilo, odgovara svaki vladar u ovom regionu koji je u stanju da uspostavi čvrstu vlast i da natjera građane da rade za 200-300 evra kod nas, a u Hrvatskoj za 700 evra. Ne, 700 evra dobiva valjda samo doktor nauka koji je 50 godina u penziji. Mi radimo ni za kakve pare. 700 evra ne možeš dobiti da se ubiješ. A govori se da u Hrvatskoj su plate 3 puta veće. Nema, dobro. Ali recimo poslodavci u Hrvatskoj rade sa radnicima ugovor na 24 sata. I onda te otpuste nakon 24 sata. Kako 24 sata? Na 24 sata. Ugovor o radu. Naprimjer, konobarica ide na neku svadbu, poslodavac napravi s njom ugovor na 24 sata, uđe u hotel u 6 popodne, izađe u 6 popodne i dobije plaću i nakon toga je više nigdje nema. Za razliku od Kine gdje nema ugovora ili Indije ili Katra i slično. Ali šta mene briga za Kinu? Ja sam gladna u Hrvatskoj. Jebe se meni za Kinu. Ovo izrežite. Kako je meni utjeha što u Kini ljudi crkavaju žešće nego ja? I sad će doći NATO pa će srediti Kinu. Ali Kina je privredno čudo. Ona snabdeva robom čitavu Evropu, čitav svet. I ti imaš kinesko odijelo. Bili bi goli bosi u Srbiji. Ti bi bio gol da nemaš kinesko odijelo. Pa svi. To bi bila pornografska. U kakvom svetu mi to živimo? Ajde, reci ti nešto, vidiš kao sam ja. Ja vidim, Mariću, meni nije profesija da sam zagovarač bilo čega, nego sam pisac. Ja neću da se derem, ako me ne pustite da govorim, ja ću da ću utim. Ja siroče malo. Pa nisam siroče, neću, mene ne plaćaju da se derem i neću da se derem. Čekaj, kad bi te neko platio da se dereš i da kažeš živeo na to pak, da li ti to uradi? Ako bi napravio dobar aranžman, možda bi. Sirače malo. Znači, ja ću da počnem, pa ako me prekinu, ćutaću dalje. Postoji knjiga Zbigneva Brzezinskog, koji je kreator novog svjetskog poretka i ovoga u čemu živimo. Danas zove se Velika šahovska ploča. On je u toj knjizi vrlo eksplicitno rekao. Cilj je za vladanje resursima i vladanje planeti. Jedna od sredstava za postizanje tog cilja jeste priča o ljudskim pravima. Znači, čovjek koji je to stvorio je rekao da je priča o ljudskim pravima zapravo samo dimna zavisa. Kad ti neko kaže da je borac za ljudska prava, ti onda moraš da čuvaš džepove da te ne pokrade. Samo vezano za ovo. I ova priča o kojoj govorimo je upravo ta priča. 84. je taj isti autor. 84. je opisao kako će Jugoslavija izgledati 91. 84. Što je video da je komunizam lažni, to je socijalizam i komandna ekonomija, neuspeh. Taj čovjek vrlo lepo kaže. Šti da prekidaš ove netačnosti ili ja? Ne, vi prekidate nas. Ja govorim... Ovo je sloboda, isti imaju pravo da govore šta hoće. Ta bizarnost da je novi svetski poredak moguće kreirati iz jednog centra, da mu je moguće ga jedna osoba kreira poredak u kojem učestvuje 7 milijardi ljudi. Da čujemo vladu koji govori, kaže o svom trošku. Da. Znači, čovjek je u toj knjizi vrlo lepo napisao ovo što govori. Znači, a ovaj tipičan primjer toga. Kažete nedozvoljeni osiromašeni uranijum, zločin je urađen, na to se kaže, a znate, kaže da u Koreji je neki napravljen zemljotres. A kaže, a vas ne brine kakva su ljudska prava u Indiji? Ne, nego NATO pakt jako je zabrinut za ljudska prava u Indiji. Kao Zbigniew Brzezinski isto. Mislim, na taj način stvarno je besmisleno razgovarati, ali dobro... Ajde ti pričaj smisleno, molim, ajde ti za promenu pričaj smisleno, ajde. Jelena. A jednom za promjenu. Ali smo na ti, Jelena, jer ti stvarno misliš... Ne, nismo na ti, mene to fascinira. Ti si meni rekla, ti pričaj. Jelena, rekla si mi ti, pa ću ja tebi. Da li ti zaista veruješ
da ovo što govoriš, nekog ćeš da uspeš da ubediš ili samo ispunjavaš svoju zagovaračku normu? Nemam zagovaračku normu, duboko verujem. Dobre. I zabrinuta veruješ sam... Veruješ da će nekog da ubediš ovo što zabrinuta govoriš. Sam vrlo da neko ko se lažno predstavlja, sad je gospodin rekla da je borec za ljudska prava i ti koji si konzument ostvarenog nivoa ljudskih prava, sediš u ovoj zemlji koju još Putin nije uništio sva ljudska prava koje smo uspeli da izborimo na ovaj ili onaj način kad smo se oslobodili od Miloševića, idi se iseli, molim te, u neku Kinu ili negde u neku Saudijsku Arabiju, pa ima i politička i sindikalna i muška i ženska prava i glasačka prava, molim te. Ako si toliko ciničan prema tom konceptu koji misliš da ga je izmislio Zbigniew Brzezinski, ne znam ni ja zbog čega. Ja ne mislim, ja sam, jesi čitala Zbigniewa Brzezinskog knjigu? Ti si ga čitao, on si ga pogrešno razumeo. Pogrešno sam ga razumeo. Pogrešno si ga razumeo. Ono toj knjizi nije rekao da će borba za ljudska prava da se koristi kao dimna zavjesa. Nije rekao u toj knjizi. Šta oni pričaju? Ja stvarno ne mogu shvatiti. Pazi, Marić. Prevedi mi ovo da shvatim i ja. Evo, sad ću ti reći. Ja sam inače član Međunarodnog savjeta pokreta za vojnu neutralnost Crne Gore. Otkud ti tamo? Je, nemam pojma, zvali me likovi. I... Čekaj, nema ide... pojma, je vrlo ja bizaran ja odgovor. Da odeš u ja tako nešto fazonu, ozbiljno ja i da bio... kažeš nemam pojma zašto tamo. Nije te sramota? Ovo će ti oči iskopati. Zbog ovakvih reakcija, znaš, bio sam u fazonu na keca, hoću čoveče. Znači, znao sam pa, da je to ja nešto... Ja imam ovakvu reakciju zbog neodgovornih javnih radnika koji kažu na keca, odaku nešto da što pojma nema. Ja ne znam što oni radi. I na neče zaubine odlučuješ i ima da budu... Ja sam nesposoban. Čekaj, ako bi došao na to... Pazi, ja razumem, razumem sa svake strane ovo što Jelena priča. Zato što je to stavljanje jasno na jednu stranu i verovanje. Ja mislim da ono zaista veruje. Nije samo što je plaćeno, ja mislim da duboko veruje. Ti bio nekad u Kanadi, u Holandiji, u Velikoj Britaniji, si uporedio to, recimo, sa nekim selom u Indiji? Video sam da, recimo, ima naših ljudi... Jel nosiš neke starke koje su brend sa tog zapada ili kako? Ja ne pijem zapad, ja sam rekao da sam... Da, kineske su u stvari. Ja kao što sam malo pre rekao... Na njemu je sve kinesko. Ne delim ljude na Amerikanci i na Rusi, ja ih delim na... fašiste i na nas koji smo žrtve globalnog fašizma. To što sam, dakle, za vojnu neutralnost Crne Gore, to je zapravo... Čekaj, si za vojnu neutralnost i Srbije i Crne Gore, naravno, samo Crne Gore? Problem je u tome što je fora sa vojnom neutralnosti ovde ubačena kao nešto što te nužno onda stavlja na stranu Vladimira Putina. To je problem sa izrazom vojna neutralnost na ovim prostorima. Vojna neutralnost iz mog ugla je upravo ono što sam rekao. Znači da se ove zemlje regiona takozvanog moraju razoružati. Svi opasni elementi u njima, da li su oni ustaški, da li su oni četnički ili nedićevski, pošto je kod nas uglavnom takva podela, mislim da treća varijanta ne postoji, da li su oni albanski, velikoalbanski, sve to treba razoružati. Znači, apsolutno razoružanje. Pacifikacija i vojna neutralnost su potpuno iste stvari, jer recimo ta neutralna Švedska i Austrija, oni su digli ruke od oružja. Nisam čula, izvinjavam se. U svakom slučaju osim što su zadbevali Hitlera i napravili zemlju blagostanje. Ja imam nekako, znaš, tu komociju, znaš, da mogu da razmišljam idealistički, znaš. I ja nisam dužan da razmišljam u vremenu kad sve otišlo do đavola, da razmišljam o praktičnim rješenjima, jer se bojim da njih nema. Tako ja razmišljam idealistički. Zato ja jesam za, kad su me zvali gospoda koja su napravila pokret za vojnu neutralnost Crne Gore, od kojih mi je jedan rekao, brate, da je samo da u stvari nekako uvalimo Milu nešto, razumeš? Zato što je tamo strahovlada izuzetna i jedan od njih je popio batine iz mraka, tako se vlada na ovim prostorima kada si vladar Crne Gore, u mraku, batinanjem ili na ovaj ili na onaj način. Ja sam iskreno iz podrške jer sebe smatra građaninom regiona ušao u tog, ja naročito kad sam video koja je još iz regiona, a iz celog sveta u tom međunarodnom odboru, dakle nije to ništa toliko ozbiljno da treba vrištati zbog toga, to je samo jedan... Što kaže Zoran Milanović, šaka i ja. To je samo prostora koji imaš i koji kontaminiraš neznanjem. Ko stoji iza takvih pokreta trenutno u regionu? Ja nemam nikakav prostor. I što je najgore od svega, družujući se sa takvima,
ti delegitimišeš ozbiljne teme kao što su ozbiljna vojna neutralnost i u kom kontekstu i kako ozbiljne vojna neutralnost. Čekaj. Ja nisam pozvala na arbitrarnu upotrebu sile i na haos. Ja samo njemu voljno čovjeka zaštitim. To vi pozvali, ja ne. Jelena Milić deli šamare svojim vokalom. Da li će Jelena Milić dobiti Martine do kraja emisije? Ja se osjećam kao da već dobijam. On će dobiti Batine, ali čekaj, zato sam ja njega i stavio. Ja se osjećam kao da dobijam Batine sve vreme. Zanimljivo je jedno drugo pitanje. Najviše zlostavljanih žena i kuća za zaštitu žena ima u Švedskoj. I sad mene zanima zašto NATO ne bombardira Švedsku. Zaista me zanima. U čemu je NATO ne bombardira tako? A nego drugčije. Drugčije. Kako je Beograd NATO bombardirao? Možete li malo reći? Tako što je pri toga bio nešto strašno. Zato što su Srbi tukli svoje žene. Tako je, bravo. A ti prvi? Ne, ja nikad. Stvarno i ti moraš toliko da banalizuješ stvari. Možemo stvari malo... On ima 3 braka i 4 ljubavnice. I zato je NATO došao... Čemu je fora sa tim iznošenjem privatnih stvari? Ja ništa ovo ne razumem. Ja sam ovdje optužen. Da ti malo manje krešeš, ne bi NATO bombardirao Beograd. To jeftino skupljanje. Ko se ovdje sad smeje NATO žrtvama? Vi ili ja? Ajde razmislite. Zašto ste sad aplaudirali? Šta je bilo ovdje smešno? Šta je ovdje smešno? Šta je ovdje bilo smešno? Čemu ste aplaudirali? Čemu vi aplaudirali? Čemu ste aplaudirali? Ima neko da mi odgovori čemu ste vi sad stvarno? Čemu se vi smešno? Osim što ste podigli tiraž njoj. E, pa dosta. To je dosta. Ili niste uvredili civilne NATO žrtve sad ovim? Ajde razmislite malo. Ali da li bi bilo NATO žrtva da pažnje koji će da završe samo sa ličnim profitom. Sad zamisliti ovo, mi smo tu smijući se uvredili NATO žrtve, a NATO s tim nema veze koji je pobio pola Srbije i dovijeka ćete... NATO je tu intervenisao zbog humanitarne katastrofe, a ta akcija se zvala... Zbog položaja žena ne zaboravi, zbog položaja i tvojih žena. Ne, zbog mojih žena, ali ta akcija se zvala Milosrdni anđel. Eto vidiš, a ti si kolika anđel... Anđele uništio, imaš 50 godina, krenuo si u seks sa 15. Ti si bar 50 anđela deflorirao. To je strašno. Ja sam ovdje razotkriven u emisiji. I uglavnom znamo zašto je NATO napao Srbiju. Da se vratimo na ozbiljnu politiku. Zašto je Zoran Milanović na izborima se kandidovao sa rečenicom da su Srbi šaka jad? Pa to može samo blago rečeno šaka jada reći. Milanović je smeće. To je vjerovatna relativizacija. Znači, kad ona kaže šaka jada, to je u redu za nekog drugog. A kad Milanović kaže šaka jada, to je zveckanje oružjem, bla, ono, međudržavni skandali, javlja se Johanes. Vidite tko brani Milanovića u Srbiji. Neverovatna arbitrarnost. Pa NATO brani Milanović. Cijela Hrvatska. Cijela Hrvatska. Ali zaista cijela, normalna Hrvatska ima ih se digla protiv Milanovića, jer ga je držala zbog te izjave prostakom, divljakom i inkarnacijom smeća. Sad gospođa kaže da je to jedan fin gospodin. Da li si ti rekla rečenicu koja je bila na naslovnim stranama srpskih medija, zar je to govno bilo hrvatski premijer? Pa ja to tako, pazi, pa ovako, ja nisam ničiji plaćenik. Ja imam svoj privatni blog, iza mene ne stoji... Putin, ni Kina, ni svi ovi vragovi osim NATO. Dakle, čak ni NATO ne stoji za mene. Ali ga plaćate, kao poreski obveznik ga plaćate. Dok god se niselite iz Hrvatske, plaćate ga i podržavate. Nažalost, da, ja ga ne podržavam, ali ga plaćam, tu ste u pravu. Mislim da, to sam rekla, jer ja kao građanin držim njega... On se predstavlja kao urbani tip, gradska faca. Pa i ti tako izgledaš, a rekli smo šta ženama radiš. To su sve ovi u odijelu, pa bijela košulja, pa visoka škola, pa ovo, pa... Eto vidiš, divljac. Divljac. On je divljak, a ti se vešto skrivaš, to bi rekli Srbi. Da je on obična seljačina, da je iz provincije i da glumi nekog tipa... Iz Zagreba. Pa je, pa to je sve istina. Ali je loš glumac. Pročitan je. Ti si video na YouTube-u snimak kad Milanović pada s tenka. Okay.
Razmišljam sve vreme kako bi bilo, ona može opušteno za Milanovića, kaže da je govno, ako bi ja rekao kakva bi se atmosfera stvorila ovde. Eto, utoliko ipak Hrvatska malo, malo kako bih rekao... Nisam ja jedina rekla da je on govno. Dakle, nisam jedina. U Hrvatskoj je jako puno ljudi reklo da je on govno na ovaj ili onaj način. Jer mislim da ne treba čovjeka zvati pederom jer ima homoseksualaca koji su okej, treba promeniti naziv. Niko nije rekao da je peder. Za svakog političara, iskreno, stvarno, Milanović je smešno pao, dakle, pazite, Milanović pao Stenka u YouTube-u, ukucajte i vidjet ćete, čovjek je pokušao da on je jahao već na Tenku, ali je skakao sa njega i dočekao se na dupe. Ali ono što hoću da kažem, nevjerovatna količina ulizištva i straha, makar ovde, prema političarima i prema vlasti. Mi prema političarima, koji su zapravo naši zaposleni, verovali ili ne, moramo biti vrlo oštar poslodavac. Znači, ako je neko govno, onda je govno. Znači, mi smo poslodavci političarima. Jer od naših poreza... Tako kaže, nažalost, ovde nema ni... Znaš, doveo sam se u situaciju da skapiram da sam ja u stvari... Da ja u stvari nisam levičar. Ja sam pobornik i tržišne ekonomije, ljudskih prava i, kako bih rekao, tržišne ekonomije nema nigde na planeti Zemlji jako dugo. Postoje i zapravo korporacijski bankarski teror i jedno štampanje novca bez pokrića na globalnom nivou. Prvo od strane federalnih rezervi u Americi, a evo sad pre godinu dana i u Evropskoj centralnoj banci. Čekaj, ti otprilike misliš kao Vedrana koja zove na ustanak protiv stranih banaka u Hrvatskoj, može i u Srbiji. Ona je zvala na terorizam. I stvarno opet kažem... Čekajte, polako, mi moramo da osudimo terorizam. Zabranjeno ovoj emisiji. Dobro si se setio, evo, izvinite, ja sam malo odosvio. Švedranin je legitiman, a Isilov nije, mislim. To je to. Ne, treba definirati terorizam. Treba definirati terorizam. Šta je to terorizam? Da li je... Kako beše terorizam malog građanja? Dete, ako... Ja mislim da je borba za ljudska prava... Jedan humani terorizam. Šta mu fali? Ne, takav jeste, da, ali stvari u tome da ja nisam sklonen. Ne bih nikad mogao da To oni nameću tu krivicu. Možda je to neki moj problem u glavi. Znaš, mislim da se sve stvari daju rešiti dogovorom i rečima u suštini. A ceo svet me demantuje, znaš, ali opet kad god neko sedne za kamion i u srednice vozi po ljudima, ne znam da li bih mogao da nađem. Svaka tebi čast. Ti si stvarno, ne, bez zezanja, znaš, ne znam da bih mogao da kažem nešto tako, da nekog zovem ovde da puca, jer jebi ga, znaš, ne može se pucati bankarima u glavu zato što... A pritom je tako jako protiv NATO-a i koji ima bar neki sistem kontrole i odlučivanja kad upotrebljava silu i tako. Samo malo, uopšte ne komuniciram sa tobom, nego sa mnom. Ja ne komuniciram s tobom. Hoću da kažem da je... Čekaj, Jelena, reci, da li NATO zapravo dođe u te divljačke zemlje da ne pokradu sve pare iz banaka. Čekaj, pusti, priča čisto. Sad te mene pita, mogu da odgovorim? Ne, samo sekund. Mariću, mogu da odgovorim? Upadaju mi svi u reči, ako mi ne da govorim, jadan ja, svi se deru, ja ne mogu da dođem da reči. Rastrojene cele mišlje, niko od nas ne može da dođe. Pa ti pričaš što? Udari ga, Jelena, pa... Neću, ne. Ja ne pričam... U tvojoj ruci je snaga NATO pakta. Ako bi ga udarila, on bi bio kao NATO bombardo. NATO će ti glave doći zbog ove emisije. Čak i tebe bilo stavila na listu emisije koju ću da bojkotujem. Kad sam pratila promociju nasilja nad ženama u nekoj doj emisije. Pa sam te srvala u kafaniji i poverovala ti da nije baš bilo tako. Pa nije. Dakle, ajmo sad ovako. Ne možemo bankare da ubijemo zato što su banke. Slušaj, ja sam otužen zbog nasilja nad ženama. I moram Jeleni dati reč, inače će me prijaviti NATO pakt. U tome je problem. Ono činovnika u banci, ono koknuti je isto kao ubiti odbornika u opštini. Slažem se, ja nisam mislila činovnika. Marko, uzimam ti reč, dajem Jeleni. Dakle, pošto me samo reduciraju... Sila Boga, ne moli prema tome... Ali ti si krivo za to. Znaš, ono, nekad je to bila Nataša Kandić ili Sonja Biserko. Sad je Nataša Kandić... Ne, pričamo o percepciji... Znači, mi smo sami krive što smo medijski silovane i... Pričamo o percepciji... Ali to je to, žene su krive što su silovane. Ali vi niste žene. Vi ste zaposlenik NATO pakta. Vi niste žena. Nažalost, gospođo, nisam. Pa dobro, onda se nečeg drugog. Ali vi niste žena. Nije Srbija zemlja članica NATO, pa ne mogu... Googlujte malo. Googlujte. Ne učite da koristite nešto tih tehnika. Googlala sam i pozdravila mi je. Dakle, pošto me Marić
uporno svodi na NATO, NATO, NATO. Dakle, organizacije civilnog društva rade po projektima i slično, ali nadam se da ste toliko napredni i da ste dobronamerni, pa možete da napravite razliku. Ne znam zašto na prazni Boga Jeleno optužuju zbog nas. Ajmo sad ovako, kad sam dolazila u ovu emisiju, googlovala sam neke stvari i naletim na neku Mirjanu Bobić-Mojsilović. Elem, ide ljubav u novostima, to su državne novine, inače vi plaćate porez njihove dugove i slično. E, slušaj, izvini, privatno, Jelena, molim te, u ovoj emisiji i u bilo kojoj emisiji u kojoj ja učestvujem, zabranjeno napadati Mirjanu Bobić. Obožava Vučića i Nikolića, jedno pet pasusa, i onda ja to čitam kad odjednom naletim tamo ja. Ljuti su svi što ja neću idem u medije. Pa odlično, ne morate me slušati, još zar vam nije bolje? Da ne moramo slušati, slušamo oko dragog Boga već dva sata. Dotična, mene hejtuje za NATO. Dakle, taj Vučić i Nikolić gore navedeni su pre godinu i po dana usaglasili individualni akcioni plan partnerstva sa NATO. To je najviši oblik saradnje između jedne zemlje koja neće formalnom NATO i NATO-a, podrazumeva usaglašeni politički dijalog, stalni i slično, i mnoge druge stvari koje vi ne pratite, ne znam koliko vas zna, da je preko 100 vojnika, preko 100 nisu način koji to radi. Zato njih treba zvati govnima. Vi ste najgora reklama za NATO. NATO će u Srbiji najebat samo zbog vas. Evo. Ja se nadam da je NATO i veći ozbiljni, da mu sudbina u Srbiji ne zavisi od mene. Ali, vaša sudbina zavisi, vi ćete otkaz dobiti od NATO. Gospodje, ja nisam uposlenik NATO i zaposleno NATO, pa ne mogu da dobim. Mogu eventualno izgubiti jedan grad godišnje. Može ona da se dočepa neke velike vlasti u Srbiji kao Kolinda. Od NATO javne diplomatije kad organizuje nedelju NATO-a. Kao moja Kolinda. I to je sve. Nema taj šarm, nema tu. Naša Kolindica je ženstvena, naša Kolindica je mila, ona ima osmijeh, ona ovako se Hrvatima obraća. Dragi moji, svi ste vi moji, čak i vi Srbi ste na neki način Hrvati moji. A uz ovakvu retoriku, i zato NATO kod nas više ima, uz ovu retoriku NATO će. Dakle, da se vratim, ako mogu ja konačno da nastavim jednom ovom lumenu da odgovorim zašto sam spomenula Koreju. A ako niste gledali pre neko večer televiziju... Da se vratimo na Srbiju. Da se vratimo, neka, dakle, Koreanci da neko kaže atomske bombe uranijum, o svom onda trošku. Aludira na to koliko smo patili ili koliko još uvek patimo i snosimo posljedice te činjenice. 2000 godina ćete patiti, nekoliko. Dakle, pre neko večer, lider Severne Koreje, ne znam da ste čuli za tu strašno jadnu i tužnu zemlju i koliko ljudi pate tamo i u kakvom su getu, su izveli nuklearno... Meni je žao što se pati u Srbiji, Hrvatskoj, Bosni. Mogu ja da nastavim, pa ne možeš da izoluješ patnju. Izveli su nuklearnu probu koja je izazvala ogroman zemljotres koji se posle 11 minuta osetio i u Srbiji i registrovao ga i Srpski seizmološki zavod. Ja sam jedina osoba u Srbiji koja će reći... Ti si jedina osoba koja smeta u Srbiji koreanska atomska bomba. A kao svi drugi podržavaju pod uslovom da je bace na Ameriku. Uranijum osiromašeni se koristi... Kakav se potres osjetio u Beogradu kad su padale bombe NATO na Beograd? Koliko je to bilo? Mariću, učestvovala sam na nekoliko lažnih rasprava organizovanih koje kakvih i lažnih agenata ruskih ovde, koji deminiraju... potpuno demolišu legitimnu temu. Ruski agent. Ako mogu da kažem, koji potpuno diskvalifikuju legitimnu temu. Ali lažni. Legitimnu temu načina bombardovanja, osnovanosti NATO intervencije. Jedino što ne mogu da osporim, to je prokleta dužina, zato što smo takve zločine radili za vreme bombardovanja. Tad su u stvari najgore zločine prema Albancima. Čekaj, ti kažeš, tako nam i treba što smo bombardovali. Ako imaš imalo ljudskog dostojanstva, ako uvedeš temu efekat osiromašenog uranijuma u zemlju koju nemaš statistiku, nemaš medicinsku adekvatnu zaštitu, nemaš citostatike, nemaš ništa. Pa budi onda, bar toliko odgovoran, društveno. Nemoj da kontaminiraš mozgove. Da ne zavedeš, u Srbiji postoji statistika. Da ne postaviš pitanje kakve efekte je izazvao Černobil. Briga me za Černobil. Pa ne možete, gospođo, nauka je u pitanju, ne možete selektivno da merite efekte osiromašenog uranijuma NATO bombardovanja Srbije, a da ne uzmete u obzir i efekte Černobila. Zašto? Zato što je to nauka. Jelena, u kakvim odnosima tvoja organizacija sa vladom Srbije? To doprinosi takođe zveckanju oružja, makar se ne zvalo tako. I to je između ostalog i zapadna međunarodna zajednica dopustila, jer su imali preče posla da štite svoje interese, strah od izbegličkog talasa i da reše pitanje odnosa Srbije i Kosova. I ispred očiju političkog zapada mi smo dovedeni u situaciju da više nemamo institucionalni način odlučivanja. Zašto ovo kažem?
apropo zveckanje oružjem, Srbija je u periodu tehničke vlade, mimo zakona i procedura predviđenih ustavom, a tu ustavi, zakoni i vladavina prava su ovde zbog svih nas, a on ih je prekršio, izvela vojsku na granice uz blagoslov Johanesa Hana i ostalih, i to je takođe vrlo opasno. Mislim da trenutno i politički zapad, institucije Evropske unije pre svega doprinose zveckanju oružjem, zato što su dopustili da se tema jednog referenduma, recimo, napravi bitnijom temom od činjenica, nije morao Vučić da ode u Srebrnicu, ja sam bila protiv toga, da mi vidimo kakav raspad je bezbednostni sektor u Bosni. A da li je po tebi ok to što je Skupština Srbije, dakle, donela zakon o saradnji sa NATO-om u toj meri da je... Pa nije zakon, dakle, naravno da jeste, zato što je pola, više od koliko zemalja Evropske unije, između ostalog su članice NATO-a, najhumanije zemlje na svetu, gde se najbolje živi su Kanada, po svim statistikama i Norveška, zemlje koje nisu članice NATO, jer geografski ne pripadaju tom delu, Australija, Japan, Južna Koreja. A da li po tebi je dovoljno da se tu zaustavimo ili treba da idemo skroz da budemo članovi NATO? Ja, za dobro namirene ljude će moći da vide da sam negde u Tanjugu prošle godine tokom nedelje NATO, koju moja organizacija da organizuje uz podršku NATO odelenja za javnu diplomatiju, rekla što se mene tiče, moj atlantizam u tom smislu može da se zaustavi, atlantizam i zagovaranje transatlantskih odnosa prevazilazi koncept NATO, može da se zaustavi ako će Srbija da bude Švedska i ako će u tolikoj meri njen sistem bezbednosti da bude inkorporiran, kooperativan, komplementaran i slično sa NATO-om. Od tog momenta u Švedskoj je podrška i pritisak unutrašnje javnosti da se ubrza dijalog, da Švedska postane ipak i zemlja članica NATO-a porastao, ne zahvaljujući meni, nego zahvaljujući bezočnosti Vladimira Putina i zato što je Švedska dovoljno blizu baltičkih zemalja da vidi šta Rusija trenutno radi i kako minira i podriva koncepte suverenih država. Je Rusija uvela sankcije nekome ili su sankcije uvedene Rusiji? Pa zašto su uvedene? Možeš jednom da uključiš jednu vijugu pa da se pitaš zašto su otišli u Afganistan? Pošto vodim emisiju za ljude bez mozga, ja moram da se trudim da relaksirano to radi. I vama nikom ne smeta što vam kaže da smo bez mozga. A to je Marić, bre. Ja sam za sebe rekao. Pa i Marić treba da ima meru. Nema meru Marić. Mora da je ima. Pa nema. Imaš odgovornost za javni angažman i za vidljivost. Da li je opasnije trovati narod preko televizije sa raznim umetničkim slobodama ili gađati ih bombama? Ajde da vidimo koliko ih trujemo rečima i neistinama, a koliko ih u stvari trujemo bombama. Da se vratimo opet na taj prokleti način. Šta je opasnije? A to smo završili priču, došli smo do zaključka da smo mi, da je Vučić uradio dobar posao. Završit ćemo kad gospođa svrši, budi malo odlučni. Sedimo sa tri osobe koje šire netačnosti da je NATO svetski policajac, što se mene tiče, nažalost, nije, mislim da bi svetu bilo bolje da jeste, pošto Savet bezbednosti je potpuno blokiran i da je to delom razlog i nastavka katastrofe u Siriji. Reč, ovde velike sile vladaju ovom emisijom, to je potpuno van moje kontrole, to je ovde atak tih sila međunarodne zajednice, međunarodne krizne grupe, ne znam, čega, NATO-a. Znaš ja imam dom da ćeš na kraju ove emisije ti direktno u NATO ući? Direktno kao privatni, kao privatno lice. Već smo, vidiš da jesmo samo što nismo naoruženi, ne možemo da učestvujemo u naš, jesmo ali... Vi došli u ovoj emisiju naoruženi... Nismo, daleki put ne ispunjavamo uslove, nije to tako i jednostavno, moraš biti civilizovana zemlja. Ne, mogu da nam radi šta hoće... kontrole sistema bezbednosti, sa procedurama donošenja odluka, sa sudskom, parlamentarnom, izvršnom kontrolom sistema bezbednosti, da vas neko ne bi pobio iznutra ili vas poslao u red tek tako, nego da se vi pitate. Referendum nije sveta tačka demokratije. U predstavničkim demokratijama postoje parlamenti skupštine gde predstavljaju građane svoje izborne jedinice. Kod nas i kod Putina, nažalost, parlament ne postoji. Ja poštujem... Naprednim zemljama su kongresi parlamenti i ti koji daju manju predsednicima da donosi. Poštujem NATO bombardere, ali mogu i da ti postavim nekoliko pitanja? Ne. Ajde.
Što se derete, gospođo? Ja se na njega derem, jer se usuđuje postavljati pitanje u vašoj emisiji. Znači, vama je dozvoljeno da se derete ljudima koji se ne derete. Ti poludio. To je nezabeležen. Popusti gospođu da govori. Zvali Mariću, dajem ti, imaš tri puta po pet. Evo, da postavim pitanje. Da te neka sila metne na čelo Srbije. Šta bi ti... To si me već pitao. Šta bi ti to... Šta bi ti uradila? Odmah potpisala kapitulaciju i okupaciju ili bi uzela nešto drugo? Ajmo ponovo. Sistem vrednosti politički za koji sam ja zalažem. Dakle, eliminiše mogućnost da te neko turi na vlast. Nego svi vi koji imate biračko pravo, imate isti jedan glas kao i svako drugi. Ste čuli? I svi imate pravo političkog organizma, što je tekovina od 2000 na ovamo. Kad bi se ti, Jelena, za nešto kandidovala, koliko bi dobila glasa ovdje? Ko će doći na vlast, zavisi od vas, dragi građani. Tako je. I zavisi od građana demokratskih zemalja. Ja vas molim jedan žestoki pljesak. To i nije baš sasvim tačno. U diktatorskim zemljama zavisi od diktatora i drugih aktera. Jelena. Tako je. Što i nije baš sasvim tačno. Građani ne odlučuju ni o čemu, to je očigledno. Ovo je totalna destrukcija. Bez nuđenja alternative. Je vrlo... Tako je, vrlo... Nema alternative, pukli smo. Gospođo, pukli ste, nikom više ne aplaudira. Pa malo. Ja sam optimist. Ali ste vi umukli. Volim te, spašava i što se spasti može. Meni je mnogo bolje, imam samo platu. Mariću, znaš šta sam čuo? Ima već 90 ljudi koji su otišli u Kinu da uče male Kineze engleski. Dobijaju 2000 dolara platu i stan i vidim da se niko ne žali. Tako da je i Kina postala... I već više godina je, znači, dobro za određenu grupu ljudi, dobro mesto se pobegne odavde, da znate. Ali otac današnjeg diktatora u Severnoj Koreji je svojevremeno oteo, Kim Jong-il je oteo nekog studenta američkog da nauči sadašnjeg predsjednika engleski. To je sad objavljeno povodom... Evo, Kinezi plaćaju. Ali ovi, praktično oni otmu nekoga, stave ga kao roba i on je ovog predsjednika naučio engleski. Siguran sam da nema veće sreće od one u Pentagonu zbog nuklearne probe u Severnoj Koreji. Pa, boga mi, nisam baš sigurna. Ja sam nekako siguran. A čekaj, ovo je kao neki bazar oružja kome mi prisutimo. Mariću, se sećaš ti Boba Normana iz američke ambasade? Jedan od američkih diplomata koji je bio ovde i za vreme bombardovanja, pa vraćam tada u Vašington. Ono što se u Srbiji malo zna i neće da vam kažu je podrška javnog mnjenja zemalja članica NATO tokom bombardovanja se jako menjala. Bilo je, dakle, ponovo pričam, po meni je potpuno legitimna tema upotreba ili zloupotreba i kasetnih bombi Srbije ih inače još uvek koristi, da se ne lažemo, i jeste i bombarduje po celom svetu njima ubijanje. Ne, Srbija bombarduje. Da, odmah sam okolne zemlje. Srbija u Indiji zbog ženskih prava baca kasetne bombe. Ali možemo da završimo. Tako je. To gde ko baca bombe po svetu, nadam se ste toliko svi kulturni i dobro namere i sebe radi da možete da proverite jednostavno. Dakle, imao sam priliku da pratim tada to. Dakle, podrška javnog mnjenja nije bila velika za NATO bombardovanje. Civilizovane zemlje imaju i mogućnost kontrole svog sistema kroz javno mnjenje koji predstavljaju zaista ljudi u kongresu, u parlamentima, što kod nas nije našao slučaj. Ali Jelena, šta biste imali dozvor savjeta bezbednosti? I povod. Povod je bio možda... diskutabilan. Ako stavite u kontekst da se pre toga desila Srebrenica, ja tu uporno pričam, gospođo, kuglite takođe, desila se pre toga Srebrenica, desila se Ruanda, strašni zločini se desili, liberalni svet je tražio mehanizme kako da odgovori. Na to nije ekspanzija organizacija. Srbija dobila Ruanda. Mogu ja Mariću da završim. Liberalni svet je tražio način da potroši viškove osiromašenog uranijuma. Dakle, Srbija je, nažalost, svojim ponašanjem na Kosovu... U Ruandi su se radila sranja, pa su oni odlučili demokratski bombardirati Srbiju. Ma ko ćeš bolje? Dakle, gospođo Rudan, Srbiju bombardovali zbog Monike Levinski. Da mi odgovorite, da li ste ikad čuli... Da li ste ikad čuli za masovne grobnice Albanaca sa Kosova u Srbiji? Da li ste ikad čuli, gospođo Ruda, patetično? Toliko o vašoj humanosti. Čuvaj me. Ovo je... Čuvaj ću te. Sa mnom si bezvredna. Sad možeš... Slobodno. Biće milostiva prema te. Ja volim muškarce koji su aseksualni. Još uvek postoje počinjaci koji su pobjeli.
albansku decu. Zbog čega je ono trajalo 79. Da li smeš da sedi? Malo Morgan. Da vidim, možda bi bilo normalnije. Rekao bi pokojni Milošević Malo Morgan. Ja se bojim. Daj, rađe ti krepaj. Idi, pa šta ti se desi? Pogini za demokraciju. Htio sam da smirim zato što bi volao da vidim njih dve. Htio sam da vidim njih dve jedno pored druge. Da, da, pa čekaj. Meni je život mio, neću da poginem u Srbiji, čoveče. A da li članstvo... Dakle, nije mi odgovorilo, ćeš ti da je pitaš, da li je čula nekad za civilne žrtve Albance u masovnim grobnicama u Srbiji? Jeste čuli nekad za to? Da i ne, odgovorite mi samo sad da i ne. Da li ste čuli za to? Ja ne, uopšte ne moram da odgovorim. Nisam da, nisam ne. Ne. Hvala. Malo lepo. To vam truje mozak. Pa šta je ovo? Ti si rekao da si ti vodič. Mogu vam ispričati jednu anegdotu iz mog života? Da čujem. Ovako. Ajde, malo da podignemo tiraž knjige. Dobro. Ovako. Ja sam milosti puna. Ovako. 90. sam ja ostavila bivšeg muža, koji je inače bio Slovenac, ali se preziva Hrvatin, pa su ljudi misli da je Hrvat. I radila sam na Hrvatskom radiju. I onda se postavilo pitanje zašto ja kao Hrvatica ostavljam Hrvata da bih otišla sa Srbinom 90. I ja sam mislila da... To je pre rata. Da, taman rat. To je bio sastanak redakcije i traženo od mene da odgovorim na pitanje. I sad ja sam mislila da je to neka zafrkancija, međutim fakat me urednik pitao zašto vi u ovoj teškoj situaciji za Hrvatsku ostavljate Hrvata, kažem bio je Slovenac, ali to se nije znalo, a odlazite sa Srbinom. Ja sam rekla, kao recimo žena, moj muž, sada hvala Bogu, bivši ima ovakoga. Srbin ima ovakoga. Kad naleti na Hrvata koji ima ovakoga, odo ja sa Hrvatom. Mislim da bismo više trebali govoriti o ljubavi nego o Ruandi. Eto. Promijeni malo temu. Seks. Ali ti govoriš o seksu, odnosno više oko seksa u svojim romanima. 800.000 ljudi u krvavom genocidu koji se desio par godina pre Srebrenice. Čisto da znate. Mislim da je korisno znati. A u romanima radije govoriš o seksu nego o politici. Nego o? Nego o politici. Pa da. Da, jer mi je i seks, makar sam već gospođa u godinama, ali se još mutno sjećam, tamo negde 76. da mi je seks bio vrlo bitan. A sad bi trebala biti Ruanda, a nikako da me krene. Šta ti kažeš o Ruandi? Tamo je bilo strašno. Pa ne može, bilo je strašno, ali od Srebrenice ne možemo da čujemo, pošto se priča samo o Srebrenici. Da. Hoće da kaže malo o Ruandi? Vada. Niste dugo ništa rekli. Vada. Kako je moguće da je međunarodna zajednica bila potpuno ravnodušna kad su objavljene one fotografije sa odsečenim srpskim glavama negde u Bosni, a da je bila šokirana kad su pripadnici Islamske države počeli da seku glave Engleza, Amerikanaca, Francuza? Na prvom planu izgleda da je to zbog toga što su ovde ubijani Srbi, a vama Englezi, Amerikanci i jeste. I kad su izašli te slike, oni su mislili da je to srpska propaganda neka iz Bosne. Ne, ima bitnija stvar. Tada, kad je bio rat u Bosni, Srbi su trebali da budu krivci, a sada trebaju da budu ovi iz ISIS-a, pa je onda tako. Medijska manipulacija je ogromna i to tako funkcioniše. Samo bi da ovo još, dok imam reč, da odgovarim na ovo što Jelena rekla kako se u Švedskoj i Britaniji bolje živi nego u Indiji ili u Kini, pa mi kaže ako volim Indiju i Kinu da idem tamo. Naravno da se u Švedskoj i u Holandiji i u Britaniji bolje živi. Pa zašto se živi? Zato što koliko vekova pljačkaju ceo svet, pa naravno se bolje živi tamo. To su kolonijalne sile koje su bile kolonijalne sile vekovima. Šta su bile kolonijalne sile? Pljačkale su ta područja. Evropski i španski izum, da je otkako je pomorstva i ljudi i kretanja, da su zemlje Indonizije, jugoistočne Azije, Afrike, nego je mozak malih je evropocentričan i neće da prate globalna dešavanja. Kolonijalizam je globalni trend bio kroz istoriju na ovamo.
Kao što su i neke druge stvari. Kvalitet života, ozbiljne studije pokazuju, ne zavisi čak toliko ni od prirodnih resursa, pogotovo u savremenim svetovima, nego zavisi od kvaliteta političkih sistema pre svega. Ali Jelena, mi sanjamo samo kad će da nam bude bolje. Pa ne može kad će da nam bude bolje, a da moramo da uplatimo taj loto i da preduzmemo nešto sami za sebe. Evo, Marko u ovoj knjizi Kandže opisuje srpsku izgubljenu generaciju koja je sanjala neki bolji život, više sloboda, demonstrirala je protiv Slobodana Miloševića, očekivala da bilo ko da dođe umjesto njega, da će da preporodi, da usreći Srbiju. Mada ti ovdje opisuješ da je ni u tom buntu nije bilo ničega velikog, nije bilo ničega herojskog, ali ipak smo živeli od te nade. U šta se pretvorila ta nada kad su došli naši na vlast? Pa problem je što je došlo bilo ko. Znaš. Ako dođe bilo ko, onda zaista dođe bilo ko na vlast. Zašto su nas naši izdevene? Činjenica da smo i svi zajedno očevidne žrtve tog ekonomskog globalnog terorizma, zapravo fašizma, kada je otpočeo novi ciklus na bankarskom zapadu velikom krizom iz 2008. Tebe je potpuno privatno uništila svjetska ekonomska kriza, kao što piše u tvom romanu Urednik. Ti si čovjek koji se bio prilagodio tom novom dobu. Bio si urednik muških magazina, izmislio si srpskom narodu i Soraju i Staniju, ti si ih prvi skinuo gole i objavio. Oni su postale medijske ličnosti. I izgledalo je da će tvoj život biti bajka. Ti odlaziš na skupove Playboya u Las Vegas, u Ameriku, tamo, vamo. Već si se ulicama kretao kao Hugh Hefner. Ja sam te gledao. Iz daljine se to vidjelo. Možda ni sam nisi. Ja sam svestan toga. Ne da si svestan toga. I sve se to suno vratilo. Grozno, čovječe. Na kraju se u stvari desila ekonomska kriza koja je naterala određene poslove i određene medije, naročito štampane medije, zapravo ih je gurnula u provaliju. I to je potpuno jedna, kako bih rekao, logična... Kako si živeo kad si bio junak našeg doba? Upravo ti kažem, sada se grozno živi... Ovo dok si se družio u tom otmenom svetu sada... sa Sorajom, sa Stanijom, s kojima si vodio te intelektualne razgovore... Kako je to izgledalo? A dobro, već smo pričali 100 puta, ni na jednom snimanju nisam bio, ali nema veze. Mislim, hoću da ti kažem da je sada grozno, zato što ne samo zbog toga što je ekonomska kriza, već i zato što je ekonomska kriza sa sobom donela i veći državni intervencionizam na svakom nivou. Prema tome, polako smo se pretvorili u zemlju koju vlada jedan kartel zapravo, od koga se svi plaše, tako da je problem i ako zarađuješ čak isto ili slično kao što si zarađivao nekad u srećno doba, ne vjerujem ću to reći, ali Vojislava Koštunice. A ti si tad mislio da je to najgore doba? Mislio sam bio užas, čovječe. Da od to sada... Koštunice nema niko gore. Mi se sad sa nostalgijem sećamo i Tita, i Miloševića. Ko se seća Miloševića? Pa evo, nostalgijom? Pa nemoj tako, te generalizacije... Pa evo sad o Miloševiću bajke. Nešto mi je najgore? Najgore mi je što se zaboravilo za sve ovo vreme kolika Miloševićova uloga bila u tom NATO bombardovanju. Znaš, kada je bilo NATO bombardovanje, sam znam kako je bilo kada se osjetiš kao neko koje... Dakle, imaš Miloševića koji ti radi u glavi, dakle, svakodnevno svojim načinom vladavine, a imaš onda iznad njega NATO koji ti također radi o glavi. Oni ti zajedno rade o glavi i ne treba imati sumnje da je Milošević dugo bio, što se kaže, njihov čovjek. Ne bili tu da nisu bili njihovi ljudi. Užasno mi je žao što se sada, što su ljudi u tripu neke nostalgije za Miloševićem, kad je on zapravo najveći bandit kojega je ova zemlja ikada videla. Problem je u tome kad imaš zemlju koja je ovako uništena kao naša, kad nemaš zdravstvo, kad nemaš školstvo, kada ljudi umiru na sve strane, onda znači da vlast ubija sopstveni narod. Ubijala je Miloševićeva vlast i druge narodi, svoj narod. Govorilo se da su na glave došli srpski patrioti. Gde su oni branili srpstvo, odatle su Srbi morali da beže
gdje su ni tenkovima odlazili da ga brane, morali su peške treba ili imati, znaš, na traktor. Ono, treba imati i pitanje u glavi kakav smo mi to, ono, koji smo mi to mentoli, znaš, kada nam danas kompletnu političku scenu čine bivše srpske patriote i ljudi koji su vodili zapravo ratove, ono, ili su učestvovali u njima. Ne bi li nekako ta Srpska napredna stranka krenula da nas vodi ka Evropskoj uniji, ali to je ona Evropska unija, jer ja priznajem, meni su najbliži narodi oni koji nas okružuju. Bliži su mi od Amerikanaca i od Rusa, nekako po prirodnoj stvari. I moram da kažem da jesam Evropejac, ali ne unijata u tom smislu da je Evropska unija u kojoj nas ova oligarhija vodi, ona najgora vrsta Evropske unije, dakle, dužničko ropstvo u kojoj su neke glavne faceti, neki birokrate iz Brisela poput Hana, da ne pominjem sada kakve ekipe. Dakle, ista ta ekipa koja izaziva konflikte, rešava konflikte, uvodi demokratiju i mažnjava pare sve vreme, ta ekipa je rešila da nam uvodi Evropsku uniju u Srbiju. Ko je više upropastio Srbiju? Da li patriote ili nacionalni izdajnici? Saradnici raznih službi ili bilo ko? Da vidi, te su podele pomalo inače. Sad, ko je patriota, ko je izdajnik i vamo tamo, to je. Je se to zna u Srbiji uopšte? Ili su to sve samozvani patriote, samozvani i samoproglašeni? Pa ima mnogo samozvanih i patriota, ima ih koji samozvano se trude da budu, da se pokažu kao izdajnici, jer je to lukrativno. Šta se isplati više, biti patriota ili izdajnik? Zavisi od ove, kako bi rekao, ako je profesionalni patriotizam i izdaje u pitanju, onda zavisi od menadžerskih sposobnosti profesionalnog patriota ili izdajnika. Mislim da je vrlo opasno toliko diskvalifikovati, nema što lupte gluposti, da je toliko opasno diskvalifikovati koncept patriotizma. Ne, Jelena, pustimo čoveka da kaže. Patriotizam bi trebao da znači podršku ne nasilju, vladavini prava, jednakosti pred zakonom. Ovo se zove nenasilje. Evo, vidjeli ste kako nenasilje izgleda. Srebrenice i ostalo koje i ignorisanja albanskih civilnih žrtava u priči o bombardovanju Srbije. A ko će braniti nas žrtve od ove gospođe? Ti si taj koji bi trebao. Ja bi trebao da odbranim ovaj narod od NATO-a. Dakle, mislim da je vrlo opasno tako relativizovati stvari. Što se izdajnika tiče, s obzirom da pričam u periodu kad smo hvatali hrvatske špijune i slično, morate da razumete stvari, da takve stvari postoje, takve stvari se rade. Način kako se država protiv toga štiti treba da bude da ima jači sistem bezbednosti, čisti sistem bezbednosti, da ne mogu da budu učesnici kompromitovani i da moraju da budu prinuđeni i jeftino kupljeni da odaju tajne, između ostalog. Druga stvar, morate da razlikujete ljude koji imaju pristup državnim dokumentima. Jelena, ti misliš da radiš nešto dobro za Srbiju? Ne za Srbiju, nemam tu vrstu. Ja nisam kao Vidojković da mi je region bliže od Amerikanaca ili od Kineza. Mislim da su mi ti nametnuti i nasleđeni identiteti, osim jezika ništa drugo me mnogo ne vezuje. Rekao sam to 100 puta u ovim emisijama, možda sam više majka ili kučkar ili eplovac ili socioliberal nego neke druge stvari i po tome gledam svoje interesne zone, ljude, preference i sve ostalo. Dakle, ne mogu da ti odgovorim u tom kontekstu ovaj. Ali mislim, ako ništa drugo, da sam došla u emisiju u trenutku kad ni njoj, ni po kojoj logici nisam trebala da dam legitimitet, po kojoj sam se ispisala da ne dajem izjave za koje kakve, ali sam videla da ona ima neverovatnu prohodnost trenutno u Srbiji. Videla sam da verovatno ta prohodnost dolazi na neki način do moje dece i do nekih drugih do koje mi je stalo. I mislim da svako ko ima neku vidljivost, kako je dobio, mora da ima i odgovornost za javni nastup i vidljivosti, ako može da ga iskoristi za nešto što smatra da je društveno dobro, da nije loše se to uredi. Ona smatra da Srbi nemaju ukusa, pa gledaju svakojake emisije, čak i meni. Bome Srbi imaju totalno iščašen ukus kad gledaju tebe. Pa ne, ima mogu Srbi iščašili nogu, iščašili glavu. Ali kad izađem ujutru posle Čirilice, ljudi me prepoznaju. Eto vidiš, ti si kriv što ženu svi poznaju. Ne, nije me prinudio, dolazim dobrovoljno. Još i to.
Ne, zamisli da, da bi bio osuđen za nasilje, za ne znam šta. Da. Sad bi te satelit da sam mori. Dezintegrisali, čekaj, integrisali. Jelena, da smo mi tebe na silu doveli u ovu emisiju, ja mislim da bi došlo do NATO intervencije da nemoj te osvobodi. Tako, nemoj tako, nemoj da, nemoj da banalizuješ teške, teške izazove koje navedu na upotrebu oružja u pristojnim zemljama demokratskim. Nemoj da banalizuješ. Vlado, da se izborimo da kažeš čovjek. Ne verujem da će dugo da traje. Jelena, obećaj da ćeš dozvoliti čovjeku da kaže nešto. A nisam ja ovdje, ovaj, kako bi ti rekla, voditelj emisije, ti si. Izvoli pa radi svoj posao. Počne prvi put da priča. Pa ja počnem pet puta pa me prekinu, isto su mi prekidali. Izbori se, nek se izbori. Neću da se izborim, nisam zagovarač. Onda nemoj da sedneš u tog šovima, aman čovječ, idi piše knjigu. Nisam zagovarač, ne plaćaju mi nešto. A što si došao ti u Ćirilicu? Zvao me Marić. Aha, a što si došao, nisi rekao neću? Ne mogu, pa čovjek nije red da ga odi. Aha, znači to, nisi ni došao da kažeš ništa bitno ili pametno? Pa ja sam pokušao, ali ne, ne može, kad se galami, ne može. Ajde, probaj malo bolje. A ako veruješ u to što pričaš, ako misliš da ima smisla, ajde izvršajte. Ajde da te pitam nešto, imam jedno pitanje za jednu minuću. Mogu da ne odgovorim ako mi se ne sviđa? Pa naravno da možeš, možeš sve. Ovaj, da li misliš, pošto ti si, jel, spadaš u taj NGO sektor, u tom NGO sektoru ima barem nekoliko koleginica koje su duže u poslu od tebe i poznatije su od tebe. Da li misliš da je slučajno što je baš tebe zapalo da se zalaže za NATO, a da niko od njih nije htio da se prihvati u tog posla? Legitimno pitanje. Mene nije zapalo. Ja se zalažem za NATO otkako se sećam sebe kao politički polusvesnog bića od 90. neke godine kad još ono eventualno ja postoje građanski savez ili nešto. Ja od 74. ništa mi to nije pomogao, ni meni ni Srbiji. Tako da, uveću vremenu sam radila i neke druge stvari u životu, nisam bila u civilnom sektoru, tako i tad sam mislila o tome na vrlo sličan način. Dakle, da ponovim, ako znaš da koristiš internet i Google, CEOS radi mnoge projekte, većina ih se tiče open governance-a, dakle, koncepta otvorene javne uprave, neki se tiču reforme sistema bezbednosti, u mnogo, recimo sada promovišemo, mislim, 16. prvi vodič za sajber bezbednost u Srbiji. Sajber bezbednost je jedna globalna, velika i bitna tema koja se ne tiče samo vojski, tiče se između ostalog i pitanja vaših osobnih dokumenata, bankarskog poslovanja i svega, vrlo je kompleksna stvar. Da li ta tema veća od Ruande? Dakle, bavim se različitim stvarima. Ne pripadne me, ne postoji neka bilderbuška grupa koja cilja ludu Jelenu dole ovaj, u Srbiji da mi nametne da ja promovišem NATO. Nego kad sam formirala Centar za evroatlantske studije, smatrala sam, gledala sam kako idu donatori, ako znaš osnovne da, elemente, da se boriš principa. Da NATO da to ne uspe. Molim? Ma, NATO je mnogo bitniji i veći od mene, ne mogu ja ni da pokvarim, ni da unapredim stvari. Ja ne vjerujem ja sam to. Više case study ovdje, ja to je Marko da NATO odlično, nas neće čim je ja ne tebe odredio da NATO. Da li možeš da izneseš legitiman politički stav? A da ne budeš linčovan? Gospođa će doći NATO glave. Pazi šta ti ja govorim. Ne, ne. Ne, gospođo, prizivači uzimanja ne, o, vlasti Jelena u svoje ruke i uličnog po nasilja NATO što ste vi postavili. NATO je gotov. NATO je gotov. Više rade o glavi. Gotov je NATO. Uz vas nema ga više. Dobro, znači ti si se za to da, sama izborila, nisu ti ovi uvalili vruć krompir. Molim? Nisu ti ovi Kandička i uvalili vruć krompir, nego se sama izborila. Za mene ona Nataša Kandić i na koji način mi uvalila vruć krompir i ovoj trenutnoj turi medijskog linča protiv nas tri, ona je u stvari tu u najtežoj situaciji, ona se radi, bavi njena organizacija i pojedinim slučajima, prikupljanjem izjava, svedoka i slično. Dakle, ovo što Šešelj radi je vrlo perfidno. Trenutno država Srbija je prijavljena za nepoštovanje Haškog tribunala Savetu bezbednosti zato što ne isporučujemo tri pripadnika Srpske radikalne stranke koji treba da budu svedoci u nekim procesima. Ne, nije, molim te, nema širi šlaži. Šešelj je prvostepeno osuđen za par godina i pošto je već bio dovoljno u Hagu, onda je vraćen dok se nije videlo da li će se tužilaštvo žaliti na prvostepenu presudu. Pre par dana tužilaštvo se žalilo na prvostepenu presudu, tražeći ili novo suđenje ili preinačenje prvostepene presude. Dakle, srpska vlada trenutno koristi Šešelja da obavlja njihove prljave radove, da eliminiše one koji smatraju da je u društvenom i državnom interesu da se Srbija jednom za sada na institucionalan način suoči sa ratnim zločinicima i da ih eliminiše pravno na određeno vreme iz našeg društva, što je za sve nas i trebalo bude korisno. Da li bi ti izručila troje radikala u trenutku kad je Haški tribunal oslobodio Šešelja? Pa nije ga oslobodio. Dakle, izrečena je prvostepena presuda. Ja ne znam tko vlada Srbijom, ali znam tko će zavladat Srbijom.
Ti vidiš Kolindu. Da, da. I Kolinda je ovako pričala i nisu je uzimali ozbiljno. Da, da. A onda je kupila kompleticu. Šta će bude ako ovaj drugostepeni organ Haškog tribunala osudi Šešelja? Ako bude bila, ako bude zatvorska kazna veća od one koje on odlažu u vrlo, vrlo dobro pitanje. Dakle, vrlo je problematično kad Marić postavi pitanje na način, a zašto bi radikali? Ne, morate da poštujete zakone svoje. Zakoni su tu zbog svih nas. I oni nas štite. I od zveckanja oružjem, i što ih bolje popravljamo, i što pravimo bolje institucije nadzora sistema bezbednosti, što vodimo pametniju unutrašnju spoljnu politiku, to su šanse ali, da mimo svoje mi volje da idemo. Se suočimo sa poraznim rezultatima reformi u Srbiji. Sve što je u Srbiji reformisano, to ne postoji. Od 2000-te na ovamo postignuti su neki rezultati koji su čak bili vidljivi do pre par godina. Možda ih niste bili svesni. Bankarski sistem donekle, krediti za građanstvo, Srbija je vraćena u UN, demokratske procedure i norme su napredovale, izručili smo Haškom tribunalu mnoge nesrećenike koji su veliki zlikovci. Bilo nam je svima teško tokom bombardovanja, ja sam živjela u Beogradu. Ali to je bilo 79 dana povremeno, a zamislite 3,5 godine koliko je Sarajevo bilo u opsadi non stop. Dakle, takve zlikovce je Srbija izručila Haškom tribunalu do pre par godina, nije ih veličala, nije organizovala državne dočeke kada su osuđeni punopravni, kada odleže zatvore ko što je radilo do pre par godina. Problem je u tome što reforme i tranzicija traju, reforme su stalan proces, svugde se non stop dešavaju. Ameriku čekaju velike reforme i Evropsku uniju, život je tako. Kao put u komunizam nekada, tranzicija permanentno teče. Nažalost, u Srbiji tranzicija nije predviđena. Ali Jelena, ti si često i sama bila bez posla. Jesam. Bavila se cateringom, dovijala se kako si znala i umjela. Upravo sam to htjela da kažem. Moramo sami da se trudimo više. I ti si učestvovala u ratu kao žrtva rata, sankcija, užasa i ti si bila jedna od tih. Ne, ja sam prvi put čoveka iz naroda videla kad sam na tebe naletela u kafani pre neki dan pa videla zmaja. Tad sam prvi put videla čoveka iz naroda. Ali ti se dovijala. Jeste, ali sam se u tom dovijanju uvek gledala da zadržim neke svoje norme, nikad nisam htela da idem da radim za Juli, SPS ili bilo što slično, ili da trujem javnost glupostima i opasnostima da bi ja zaradila pare. Nije hteo ništa u Srbiji, niti je hteo neku modernu Srbiju, niti je hteo razvijenu Srbiju. On je hteo to tržište tako kako jeste i pogledajmo šta... Postoji nešto što se zove preventivna diplomatija. Mislim, što je mimo Anthony Perkinsa i ovih površnih predstava o zlu MMF-a i Svetske banke i svega ostalog. Dakle, preventivna diplomatija se pokazala kao najjeftiniji način. Da li ti veruješ da postoje neki ubice ekonomije koji pljačkaju razne zemlje, ti bankari sveta? Ako imate demokratski izabranu vladu, a pritom ne mislim samo na kuglice, nego mislim i na pet arena nezavisnih konsolidovanih demokratija, sudstvo, medije, privredu i slično, vi možete da kažete ne, možete da ne uzmete kredite Svetske banke, ali nekako trgovina mora da postoji, mora da se zarađuje, države moraju da se zadužuju. Ne kažem da je sistem savršen političkog zapada, ali mislim da je opasno tresnuti sve, razbucati sve, kritikovati sve, a ne nuditi paralelno nikakvu alternativu. Ali mi imamo situaciju, mi nećemo da ponudimo alternativu. Pa, mislim, zašto ti kao globalni građani, ti nemaš nikakav identitet i vezu sa Okupaj, recimo, nisi imao, ja sam imala. Ja poštujem naš region i našu poziciju u globalnom društvu kao zaostalu. I u skladu sa time čekam da iz, dakle, same Evrope, koja mi je bliža od nekog drugog kontinenta, dođe neka alternativa i neko rešenje od njihove neke... Čekaj, jel ti doprinosiš, jel ti nudiš neku alternativu, jel promišljaš? Evo, LSD u vodovod. Šta? Razoružanje, šta? Mogu, ja sam pisac, mislim. Mislim sam neke... Pa ne, nisi ti samo pisac. Ja nisi muško, ali nisi samo muško. On je čovjek zabavljač, on je pisac. Zašto si onda došao ovde da pričaš o politici ako si samo pisac? Nije mi jasno. A ovo je pričanje o politici. Moja politika je politika. A sad si rekao da ne znaš politiku, da te ne zanima da si samo pisac. Meni nije to jasno. Ne, nisam to rekao. Meni ceas ne plaća, niti me tera da... Od svog vokala ne možeš da čuješ tuđe. Ajde, preslušat ćeš, mogu. Preslušat ćeš emisiju, pa ćeš vidjeti šta si rekao. Par puta si vrlo kontradiktorne izjave davao. I samo degradirajući. Zato što je vreme u kome živimo, popuno
haotično, znaš, ne možeš da daješ komplementarne izjave ako ne želiš da se stavljaš na nametnute strane, a ja ne želim da se stavljam na nametnutu stranu, meni je jasna situacija kako je. Meni niko stranu ne nameće, ja sam došla do svojih pozicija promišljanjem, praćenjem, čitanjem. Ja isto. Vedran, ti... Ne vidim zašto si spominja onda nametnute strane, si implicirao da ja imam nametnutu stranu. Nisam razumeo, da li si prodavala sladovod ili si pravila sladovod? Ja radim od svoje 12. godine. Šta sam sve radila, ne mogu nabrojiti. Dakle, bila sam prodavačica sladoleda, radila sam u hotelu, prevoditeljica, korespondentica, vodička, TV novinarka, urednica na Hrvatskom radiju. Ja sam prva novinarka u Hrvatskoj koja je dobila otkaz, 90. Jer sam u svojoj... Jer si ostala muža? Ne, to mi se oprostilo, ali sam dobila otkaz jer sam 90. na državnom radiju uvrijedila Tuđmanovu lentu. Kako? A lijepo, rekla sam da mi se ne sviđa. Njegova lenta? Da, lenta. Predsjednička. Da, i odo ja lijepo. I ostado bez posla, i ja, moj muž zbog nekih drugih razloga. I bili smo ono na cesti sa troje gladne djeca. I onda smo radili svašta. Šta ste radili? Pa recimo da sam ja peglala po kućama, podučavala djecu hrvatski i njemački, uskakala prijateljicama čuvati djecu, pisala za neke novine dok ih je još bilo, ali uvijek bi bila otkaz dobila, nikad nisam. Ja ne znam koliko puta sam otkaz dobila. To je sve na političkoj osnovi? Pa ili to, ili sam bila prelijepa pa su me mrzili, ne znam. Zato ja? Ja mislim da zato. A možda i zbog... Oštrog jezika? Ma ne. Zapravo, ja sam bila žena u Hrvatskoj i moja prava su bila ugrožena i sad mi je palo na pamet, možda je zbog toga izbio rat između Srba i Hrvata. Zbog tebe? Pa ja, jer je NATO htio braniti moja prava, pa je usput malo bombardirao Beograd. Pa onda su neke bombe pale i u Jadransko more. I u Jadransko more, pa se zato... Ti ne znaš podatak, a samo da je to relevantan podatak u Srbiji, što bi rekli Hrvati, glede osiromašenog urana. Postoji ispitivanje u Srbiji koje pokazuje da je nakon bombardiranja Beograda pomor među malim psima u Srbiji porastao za 7 puta. Leukemija. Dakle, vi Srbi... Vama su draži mali psi nego veliki ljudi. Veliki ljudi su davno isterani iz Srbije. Ili se ne rađe. Vi ne znate koliko je pomrlo Srba, doduše su random ste malo jači, a znate koliko je pomrlo malih pasa. Šta ti misliš o tome? Ne znam, to su Hrvati istraživali. Ne, Srbi su to istraživali. Hrvati isto ne istražuju koliko je Hrvata pomrlo, odnosno građana Hrvatske, od bomb, jer kad su Amerikanci prosvjećivali Srbiju, onda su vas naprašili, pa su onda letjeli preko Hrvatske u avijano, a kako je osiromašeni uran kao bomba spojena s avionom, jako zapaljen kad sleti, onda su, da se ne bi zapalili, onda su bacali bombe u Jadransko more. Ali ti si prilično nezahvalna prema Amerikancima, prema NATO paktu, jer oni su ipak pomogli da se izvede operacija Oluja i da se istera iz Hrvatske 250.000 Srba. Ja o Oluji zaista znam jako puno, ali jako puno, zbog toga što su roditelji moga muža živjeli u Krajini od početka do kraja, dakle 5 godina, Srbi u Krajini, roditelji moga muža. Dakle, ja o toj priči znam sve iz prve ruke. Jer su njegovi roditelji, meni, njegovi roditelji su kao i moji roditelji, toliko ih volim, jer su to zaslužili. Da li ti u Hrvatskoj smeš da kažeš šta je zapravo bila Oluja? Ti si napisala nekoliko tekstova gdje si kritikovala kompletne proslave. Nisam ja ništa kritikovala, ja sam rekao što mislim. Ja mislim da je Oluja, i tu nema dvojbe, to mi je reka Svekrva, organizirana akcija. Tuđman, Milošević, Amerikanci. To je to. Znači, jedan dogovoreni rat i dogovorno isterivanje nas. To je to. Ja znam da je moja svekrva i moj svekar su trebali slušat srpski radio da bi im se reklo kojom ulicom, kada trebaju napustiti Benkovac.
I kako je moja svekrva nije željela napustiti Benkovac, ona je isključila radio i oni su ostali i čekali Hrvatsku vojsku da ih pobije, odnosno baci u bunar ili da prežive. Mnoge je Hrvatska vojska ili već neki iz Hrvatske vojske su pobili ljude, starce. Ja sam to napisala u Hrvatskoj 100 puta, a moji roditelji, dakle roditelji moga muža, su se Božjom voljom ili ne znam čijom voljom spasili. I to je jedina istina o Oluji. Oni su ostali na svom kućnom pragu i nisu išli nikud. Nisu išli nikud i gotovo, ali oni su ostali. Nisu verovali ni Tuđmanu ni Miloševiću. Pa moja svekrva se nije mogla odvojiti od rodne kuće i tu ja razumijem. Ona je između smrti i ljubavi prema kući izabrala ljubav. Ali ako su Milošević i Tuđman već dogovorili iseljavanje Srba iz Hrvatske, zašto to nisu uradili bez rata? A čuj, Srbi i Hrvati nisu bili faktor u ovom ratu. Amerikanci su već pred 100 godina odlučili da će dovesti Balkan u red i to su napravili. To sad može biti borba za demokraciju, ko što kaže gospođa, a ja to držim čistim terorizmom i nasiljem. I to nije, naravno, da nismo jedini dio svijeta koji je Amerika razvalila. Ne morate da mi imputirate stvari koje nisam rekla, molim vas. Borba za demokraciju se radi na duže staze i drugčije. Ja ne kažem... Iz različitih razloga ja, su različite. Ja pretpostavljam Mariču, da vi mislite da... Mariću, mogu da dobijem jedan ovoliki isti vremenski ne, ne, ja pretpostavljam da, koliko sam vas slušala, da vi mislite da je borba za demokraciju najefikasnija kad se bombe tresnu. Kad se me to rekla? To je toliko bezočno, mislim, jel nemate neki bolji politički argument protiv mene nego tako pa toliko ja svedoka da implicirate gluposti koje čini. Nisam rekla. Mislim, to je tužno. Mi se to čini. Dakle, Oluja je neupitno zločin. Da čujem. Politički i humanitarno-pravno. Ja sam da li su Milošević i Tuđman ja, udruženim snagama nikad, i selili Srbe nikad ne bih na osnovu jedne vlastitog iskustva rekla to je jedina istina o nečemu, pogotovo ne o tako složenim procesima, ali dopustila sam sebi da pre par godina kažem da je po meni Oluja zajednički zločinački poduhvat Amerikanaca, Srba i Hrvata. Rekao si apropo toga što su nisu raselili bez rata, zato što ljudi neće da idu između ostalog, ali nisu drugi nama radili o glavi. Mi smo dopustili da nam elite, a onda smo u mnogo velikom nivou učestvovali zato što nismo imali politički sistem da smo mogli na miran način da podržimo jednu, drugu ili treću politiku. Zato vam kažem, držite se demokratija, držite se toga da imate svoje izabrane predstavnike na vlasti, da oni rade u vaše ime. Ali u šta se Jelena dakle, pretvorila srpska demokratija? Kao da je neprijatelj demokratije mogu ja da nama doneo demokratiju. Ali treba da glumim ovde patetičar i da ne mogu se izborim za svoje vreme. Dakle, interesantno je, svi znamo za ovu. I treba da znamo, daleko bilo. Ne samo iz jednog izvora od svekrve, nego i što više relevantnih izvora. Po meni što se broja zločina tiče presude Haškog tribunala suđenja za ratne zločine, relevantni istoričari... U čemu pričaš, Jelena, kad su oslobođeni Gotovina i Čermak i Marka? Nisu oni jedini, još postoje predmeti koji se rade. Dakle, ajmo dalje. Legitimno pričamo o ovom. Kad nešto ne odgovara, onda idemo dalje. Čekaj, Jelena, da li je neko osuđen za Oluju? Dakle, ja sam rekla da je Oluja zajednički zločinečki poduhvat Miloševića, Tuđmana i Amerikanaca. Imaš još nešto da dodaš? Hvala. Mogu da nastavim. Jelena, kako je moguće da nijedan čovjek nije osuđen za Oluju, dok se ne osude neki Srbi koji su izveli Oluju? Nije tačno, ali dobro, imaju drugi pametni ljudi koji se bave i pitanjem tranzicione pravde u Hrvatskoj, koji su mnogo relevantniji, koji pritiskaju i Hrvatsku poštu. Jedan čovjek nije osuđen. Jeste, koliko ja znam, ali ne na visokom rangu. Ima problema sa presudama Haškog tribunala, sa onim indiskriminišućim i nediskriminišućim gađanjem Knina i slično. Dakle, mogu da kažem samo još jednu stvar. Dakle, o Oluji treba da se priča, da se istraže, da se svaki zločin reši pred domaćim sudovima. Zato je između ostalo, ako tako gledate, da bi se i pitanja zločina nad Srbima rešilo, ne smete da dopustite da se ovako na državnom nivou klepi i da se zaustavi proces istraživanja i procesuiranja ratnih zločinaca. To je jedna stvar. Zašto se na Haškom sudu ne smije suditi Amerikancima, a oni čak imaju pravo bombardirati... A donet je zakon da ne smije Amerikancima... Ali oni imaju pravo bombardirati Haški sud ako malo lijevo ili desno skrenje. Ali ga vidim, baš ga bombarduju. Dakle, mogu da nastavim. Ali mislim da je zarad naše budućnosti i funkcionisanja u regionu... Čekaj, Jelena, zašto je svaka zemlja morala da potpiše da su Amerikanci izuzeti... Pa ne mora.
moraš, ako imaš demokratsku zemlju, ne moraš. Ko je Škote i raseljuje Škotske? Pa potpisala je Hrvatska, Srbija, svi su... Zato što misle da tako treba, imaju političku elitu koja im je formirala mnjenje, nemaju predstavničku demokratiju. Očito da ljudi smatraju da tako treba. Nego da se vratim na pitanje etničkog čišćenja koje si ti tako formulisao u smislu, a zašto ih nisu mirno preselili i slično, treba pričati o Luji. Treba staviti u istorijski kontekst. Naravno. Zašto se Amerikanci ne sudi u Hagu? Mogu ja da nastavim, ali desilo se još jedno, vrlo slično etničko čišćenje u vrlo sličnom istorijskom periodu, koje mislim da je bitno da javnost u Srbiji zna. A to je proterivanje albanskih civila sa Kosova tokom bombardovanja. Neki ga zovu operacija Potkovice, neki ne. O njemu, nažalost, niste mogli mnogo da čujete. Mnogo, stotine hiljada Albanaca su preterali preko granice u Albaniju i u Makedoniju. Imate, uguglajte kuke ako što čujete. Ako su u pitanju neki Srbi kao žrtve Oluje, oni su otišli sami. Ako su u pitanju Albanci, onda su i proterali Srbi. Nije tačno da su otišli sami. Otišli su delom i zbog manipulacije Slobodana Miloševića, zbog straha od Tuđmanovog režima i zbog Amerikanaca. A da nisu možda i ti Albanci otišli zbog manipulacije? Pritom su došli jer su Kosovo najveća američka baza u Evropi, to niš. Kako to vezimo sa Kukišom? I sa proterivanjem etničkih Albanaca sa Kosovo? Ja govorim o NATO paktu i Americi širiteljima demokracije. Dakle, zašto su Amerikanci izuzeti od Haškog tribunala? Pritom je odgovornost Amerikanaca. A odgovori na ovo pitanje, zašto ne? Svi se pitaju. Čebote, pa da li je moguće da ne možete pročitati statut kad dođeš u emisiju? Haški tribunal je jedan ad hoc regionalni sud za određeni vremenski period koji je formirao UN. Aman ljudi, pa budete malo. Za zločine na toj teritoriji. U tom određenom periodu. Amerikanci učestvovali kao vojna sila, pa su verovatno i pravili ratne zločine. Postoji pretpostavka. Koliko se ja sećam, bio je embargo na oružje i nažalost nisu ni Evropljani ni Amerikanci, nego smo imali UN-ove očito nesposobne mirovne operacije i posmatrače, pa su dopustili između ostalo. U okviru NATO agresije na Kosovo su učestvovali Amerikanci. Dakle, jel mogu ja da... Haški sud pokriva juridikcijom Kosovo. Ne, ne pokriva. Ne pokriva Kosovo. Haški sud, ne. Ne pokriva period od vama od bombardovanja. Ako pričaš da su Amerikanci čistili etnički, izbacivali Kosove sa... Od onog momenta kad su Amerikanci zbog čega Haški sud ne pokriva i taj period? Zato što je formiran pre zločine na Kosovu za jedan određeni vremenski period, nisu predvidjeli ali je proširen na Kosovo. Mogu da završim. Kako nije? Se sude ljudima za zločine na Kosovu? Do vojne intervencije. A zašto samo do vojne intervencije? Zato što se sad formira novi sud. Zato što se sad formira novi sud. I on će da uključuje američku odgovornost. Koliko ja znam, Amerikanac je tužilac sudija. Bi mogla da bude tema UN-a, a ne ad hoc sudova. Zašto svi mogu da budu tema ad hoc suda, a Amerikanci ne mogu? Samo ja mogu da pitam jednu stvar. Od kad su samo Amerikanci u NATO-u? Od kad su nas bombardovali samo Amerikanci? Zašto NATO reduciraš na... Zbog toga što svi znamo da u NATO paktu Amerika ima dominantnu ulogu i reč i njena sasluša. Jel? Da. Čak i u Evropi Amerika nije član, ali odlučuje ko uvoj. To reći Norvežanima, Britancima, Nemcima, Francuzima, ostalim nebitnim igračima. Nešto što bi možda bilo zanimljivo i gledalcima. Dakle, u vreme Vijetnamskog rata, koje je organizovala američka administracija, i to ne samo jedna, i koje je trajao beskonačno zato što cilj rata nije bila pobeda u tom ratu, nego da traje milion godina, otpor tom ratu je bio... uglavnom na univerzitetima. Dosta od tih univerziteta jesu bili državni univerziteti. Tu su se palile američke zastave i ta manjina, ogromna manjina u Americi je nesvesno, verovatno, doprinela tome da taj rat toliko dugo traje. Zato što je država koja je taj rat vodila, dozvolila frikovima da se bore protiv tog rata. Slično tome, mislim da ovde NATO nije zapravo ni pitanje da li ćemo mi ući ili nećemo ući u NATO. Zato je ekipa koja se za to bori, a u najmanju rečenu, da kažem, u najmanju ruku rečeno, čudna. Da ne kažem odbojna. Tako da što više ovakvih nastupa, to manje poverenja u NATO i manje, pa ne, bez zezanja. Znači nije to dobra advokatura za NATO. A znači NATO nije fašistička organizacija, nego problem što je ja promovišem, podluči se šta je to dvoje. Jedno i drugo je. Meni taj NATO ne izgleda. Čini mi se da Jelena promoviše očito odbojnije od toga da je NATO fašistička organizacija. Hoću da kažem da je fora u tome da ne treba nikome da Srbije uđe u NATO, zato što i NATO i Srbiji i širom sveta treba srpska
municija. Tako da se vratim na ono... Srpska municija da ste živi i zdravi u Iraku i Afganistanu već sada bez ili sa NATO-om, kad bi bilo u NATO-u, bilo bi mnogo više... Ne, kad bi bili u NATO-u, morali bismo da prihvatimo NATO standard. Ne bismo mogli da koristimo kalašnjikove. Kontrole, kako se izvozi i slično. Tako da, pošto smo mi... Dobra vest je da i ulazkom u Evropsku uniju će se, i zalaganjem za ulazak u Evropskom uniju, će se način izvoženja oružja morati napraviti više transparentnije. Zato nećemo nikad ni u Evropsku uniju dođemo. Ni u NATO, ni u Evropsku uniju. Zato što sa njima zajedno dilujemo i oružje i municiju unokolo, jer da smo u NATO-u morali bi da kao Hrvati pređemo na... A kakve mehanizme protiv kinaske municije imaš? Kakve mehanizme imaš protiv ruske municije? Postoji embargo. Embargo postoji Amerike nad Rusijom i nad Kinom. Kakve embargo lebati? Ekonomski. Kine nad Rusijom? Ne, Amerike nad Kinom i Amerike nad Rusijom. Nastradao si... Amerike nad Kinom? Ne, samo sam teo da objasnim. Čak mislim da je, nažalost, i ona mera. Ja znam nešto kao voditelj ove emisije. Teo sam samo gledalcima da objasnim šta su... Nema pričaš stvari koje ne znaš. Pre jedno 30 godina... Polako, Jelena, mogu da pitam. Mariću, koliko traja ova emisija? Na jednom trgu u Kini, na Tiananmenu, pobijeni su studenti koji... Čekaj, Jelena, mogu ja nešto da pitam? Slušaj i uči. Jelena, mogu da te pitam... Zato što ne mogu da slušam ovo sramno neznanje i blamiranje i da budem jedina koja vidite to neznanje. Evo recimo još jedno neznanje moje. Da li si ti, Jelena, služila vojsku? Stvarno, Mariću, misli čemu. Dakle, posle pokolja nad kinijskim studentima koji su mirno tražili... Čekaj, posle pokolja kinijskih studenta, ja te ne pitam da li si služila vojsku? Evropska unija i Sjedinjene Američke Države su uvele mere kojima su sprečavale izvoz i sebi sekle granu na kojoj sede i profit, kao što sad rade protiv Rusije. Čekaj, Ivana, da li imaš... Nema znanje, dečko. Da li ti imaš neki čin? Dakle, narednica u NATO. Kao što su sada... Ivana, pod narednicu. Da li se ti razumeš u vojsku više od svakog srpskog generala? Nemam predstavu i uopšte ne plediram da sam vojni analitičar. NATO je političko-vojna alijansa. Nijedan naš general ne sme tebi na crtu dizati. A sme, doći će na NATO vijek da pričaju o individualnom akcijnom planu partnerstva. Opet će vam doći NATO, Bog neka vam pomoći. Vrlo, kako se zove, koristan program za Srbiju, kad bi Srbija umela da ga iskoristi, ili jedno od bitnih programa tu i jačanje naših mekanizama za reagovanje u vanrednim situacijama. Dakle, da se vratimo na te embargove na izvoz, ne postoji. Postoje trenutno UN-ove mere regulacije gde smete i ne smete da izvozite oružje, idu sad strašno priča. Čekaj, Jelena, kako se ti zainteresovala za ova vojna pitanja? Ja uopšte ne razumem... Ja ne znam, da sam jednog momenta rekao nešto... Mene tu uopšte ne interesuje. To nisu vojna pitanja, to su politička pitanja i ja smatram da svako mora da ima stav o njima da bi mogao da dovesti dobre izvoze. To je borba za ljudska prava. Čekaj, ali sam manje zainteresovan nego Jelena za vojna pitanja. Gospodin se bori za ljudska prava u Ruandi. Ili znanje o tome nije vojno pitanje, nego političko i poznavanje moderne istorije i politike. I politike da se ne bi blamirao ovakvoj emisiji. Ne, mi moramo emisiju vratiti na pravi trag. Vi ste se ovdje okupili da mi ponovo razvijamo bratstvo i jedinstvo na Balkanu, a ne da zveckamo oružjem, da prizivamo novi rat. Ali ti, Jelena, umjesto nešto miroljubivo da kažeš ti oružju, ko da prodaje oružje, ko da baca bombe. Dakle, ja ne znam veći nivo miroljubivosti nego da stavite trgovinu oružjem pod međunarodnu kontrolu, da se zalažete za to. Da samo NATO može da trguje oružjem i drži embargo. Da ponovim, dakle, pod međunarodnu kontrolu Evropska unija ima... se obnoviti bratstvo, jedinstvo između Srba i Hrvata, da ne bude samo u zatvoru u Hagu i u Titovoj Jugoslaviji gdje je bilo otprilike kao u zatvoru. Znači na silu sam. Kad bude NATO jednako bombardirao i Srbe i Hrvate. Znači mora još Hrvata. Još mora NATO doći, malo bombi posijat, dok ne izbriše sve Srbe i Hrvate i onda će biti mir Božji. Kako u Hrvatskoj reaguju na tvoje knjige, na tvoje izjave, koje nisu ni malo nežne i prema političarima u Hrvatskoj, i prema mentalitetu naroda? Zahvaljujući tome što smo u NATO paktu, ljudi me jako vole. Zahvaljujući tome? Da, da, NATO me štiti. NATO je jedna demokratska sila koja bdije nad demokracijom u Hrvatskoj i oni su valjda nekima rekli, budete li ovoj krhkoj ženici dlaku digli, bombe, trombloni i tako. Šta si sve doživjela? Kako ste te predstavljali u medijima? Pa ko majku,
Krku ženicu, borkinju za ženska prava. Rekli ste malo pre da niste. Ja kažem kako su me drugi doživljavali. Niste inače, na svu sreću. Rekli ste poslije da ste borkinja za ljudska prava. To ste kasnije rekli u misiji. Opet će me, ova žena će mi oči iskopati. Ja vas samo pitam, gospođo, između vađenja očiju kada vam jednom izvadim, ja mislim, ne, u ovoj misiji je dozvoljno sve osim kopanja očiju, tako da budeš bezbedan. Dobro. Ja mislim, gospođo, vi se samo nećete složiti da su žene ljudi. Tako da se... Ne, neću, ja sam monstru koji se neću složiti. Vi se ne slažete s time. Redukujući ženska prava na izjednačavanje s onima koji imaju drugčiji polni organ, ne shvatujući postoji politička i ostala prava, pa mi je zato Putin genije. Ja ne mislim... Jesi ti čitala Vedrane knjige? Ne. Zašto? Imam preču posla. Što? Imamo preču posla, imam limitiran vremenski prostor. Gospođa se NATO-om bavi. Ne, gospođo, pravim se savremenom američkom literaturom, savremenom evropskom, savremenom japanskom, kineskom, što vidim... Šta vidim u relevantnim, kako se zove... A kako tumačite to da je pet mojih knjiga prevedeno u Americi? Jesu ti Amerikanci ljudi? Ogromno tržište, gospođo. Što se hvalite time? Zar to nije sramota da vas prevode jedne fašističkoj... Pa ja mislim da je, sramota je, da. Pa onda, koliko ih je prevedeno u Kini i u Rusiji? U Rusiji sam jedina iz regiona. U Kini, u Indiji? U Rusiji su prevedene tri knjige. U Indiji se sad štampa moja 10. knjiga. Ko ste još zemlju spomenuli? Kina, Ruanda, Afrika, Brazil. U Ruandi 20. knjiga. Bravo. I ko su vam izdavači? Ko su vam izdavači i kako distribuirate? Samo NATO, preko NATO. Ne, a ne radite sa privatnim američkim firmama? Ne, nikako. Ne. Čemu aplauz? Što vas pravi kretenima? Što vas pravi kretenima? Što koristi Facebook, Amazon i slično i globalnu mrežu stiglu sa zapada za distribuciju? Ne. Ona koristi NATO, a poslije napada NATO i Ameriku. Da, da, to je... To je perfidno, ja ne znam kako je to... To je hrvatski. Kako tebe NATO na vreme nije otkrio? Jer sam Hrvatica, nisam ja ko Srbi, ono što na umu, to na drumu. Ne, ne. Smiješak, pa nek ti NATO knjige prodaje. Jeste vas dvojica probali nešto da utopite preko NATO? Vidiš da sam ja glup za te stvari. Pa čekaj, recimo, kad bi ovo NATO preštampao... Pa bacao umjesto bombi, čudo bi se napravilo. Ali, nažalost, mi smo ovdje čitali knjige o delovanju CIA u vreme hladnog rata i otkrili smo da je zapravo sve knjige od doktora Živaga do Solženjicina, sve one knjige koje smo voljeli kao Širenje slobode, su bile finansiranje od CIA. Ja kad sam otišao prvi put u Ameriku, ja sam onda mislio ovo da čitam knjige i sad oni pitaju gdje biste vi volili da idete. Ja kažem, ja bih volio ministarstvo informisanja. Ja kažem, to vi ste iz tih komunističkih zemalja, ministarstvo istine, to kod nas ne postoji. Pa kažem, ja bih posjetio ministarstvo kulture. A kaže, ne možete, to je u centrali CIA. Kaže, jer kultura je i Hollywood su u deokrugu rada CIA. I na kraju sad kad je izašla ta knjiga, otkrili smo da su čak i novu klasu Đilasovu štampali i sve čuvene knjige koje su obeležile posleratno dobro. Znači, moramo preko NATO-a. Vedrana se sjetila. Ja sam se snašla. Hoćeš ti, Vlado, preko? Ne znam, ja moram prvo da naučim da koristim internet. Aha. Pa jedan srpski akademik je, kad se to pojavilo, čudo rekao, ne znam šta je taj internet, ali znam da je usmereno protiv srpskog naroda. I to je tako ostalo. To koriste razni neprijatelji. I poslije, šta nam se desi? Ali, može pošten čovjek da pobedi u Hrvatskoj na izborima? Nema šanse. Nikakve. Ja sam se natjecala, izgubit ću, odnosno izgubila sam, dakle, ja sam živi dokaz da poštenje, pamet, šarm, duhovitost, uspješnost. To i ovdje ne pali. Ne pali. Ovdje kad vide poštenog čovjeka, svi mu se na ulici smije. Ne vide ga, drži glavu u kontejneru u Hrvatskoj. Šta rade pošteni ljudi u Hrvatskoj? U Hrvatskoj kopaju po kontejneru.
Znači, svi mi i ovdje, pošto pretpostavljam da imam neko još osim mene ko trenutno ne da, ali vi imate bar nadu da će vas NATO spasiti, a mi više da, nemamo. Da smo nepošteni. Ta arbitrarnost je vrlo opasna. To ko da neko uzima pravdu u svoje ruke i da proglašava ko je kriminalac, ko nije, je vrlo opasno. Za to postoje, treba da se borimo da postoje institucije, sudovi, tužilaštva, policija i slično, a ne da Šešelj i Vedrini Rudan o tome arbitrarno odlučuju. Naše institucije... Po toj istoj logici ćete vi završiti u gulazima. Naše institucije su leglo kriminala, to se zna. Ti misliš da postoji tajna koalicija Šešelj, Vedrana, Rude? Ne, isto, mislim, ne vidim. Ako osuđujem arbitrarnost Vojislava Šešelja, koji mimo institucije određuje ko je kriminalac, a ko nije, ko je koga ubio, ko je koga opljačkao. I ako jeste, onda ne vidim zašto bi taj legitimitet dala Rudan, mislim. Ja smatram da su to stvari o kojima treba da se odlučuje u pristojnim nezavisnim institucijama, ništa drugo. Gdje su te institucije? U Hrvatskoj ih nema. Grade se, to je dugoročan proces, prave se stotinama godina, mora da se boriti. Koliko je nevladinih organizacija u Hrvatskoj? Ja uopće ne znam šta to znači nevladina organizacija. Zaista ne znam. Šta je to? To je organizacija koju plaća vlada. Čija vlada? Ne plaća vlada. Nije tačno da ne mora da plaća vlada. Ja govorim o Hrvatskoj. Pa svuda je tako. Ne, nije tako. Plaćaju ih vlada i tekako. A kako su onda ne vlade? Pa nisu vlade, nisu predstavnici državnog aparata. To su, znači, postoje čitave škole i pokreti za obaveštene o tome da li špansko civilno društvo uzima. Znači ja osnovam organizaciju svoju i vlada me plaća, pa to je bolje nego da su vlade. Apliciraš, imaš tendere kod ministarstava, obavesti se, počne da koristiš. Čim internet naučim da koristim odmah. Uprosti te tela, svi konkursi su. I odmah će da osnovim jedno ne vlade. Osnovi pa probaj, tako je. To tako ide vrlo jednostavno i svi ostali umir od vlade zato što nisu tako pametni kod ti da se sete kako će da reše svoj problem. Da, evo ti. Mariću, zoveš mu emisiju kad osnovim NGO. Kad osnovim nevladinu organizaciju. A da li je uticaj nevladinu organizacija u Hrvatskoj tako veliki kao u Srbiji da se sluša ili se aktivisti civilnog sektora stavljaju na sub srama kao u Srbiji? Pa ja uopće ne znam ko su ti ljudi. Ja znam, evo, ako ćemo o borkinjama za ženska prava. Dakle, tu postoje nekoliko tih nevladinih udruga koje se bore za ženska prava. Godišnje se u Hrvatskoj ubije od strane partnera, dakle muža, brata ili... Organizacije za ljudska prava ili, nisu law enforcement i nisu institucije sistema da mogu to da sprečavaju. Ja, da ne, ja nisam rekla da sprečavaju, ja samo želim reći kako se u Hrvatskoj bore. One se bore tako, te gospođe, da jednom godišnje za svaku ubijenu ženu pošalju u zrak jedan crni balon. To je jedan od načina na koji da, se bore. I to je vrlo efikasan, ti baloni čuda rade. Simbolički gestovi su bitni, pogotovo u 21. veku. A pritom dobivaju pare od države, da bi bacale balone. I onda žene u crnom koje se bore protiv rata. Protiv... Da, njima ne mogu ništa reći jer baš njih ne pratim, ali ove koje bacaju balone jer mi bacaju pred nosom. Simboličke gestovi između ostalog rade i žene u crnom i to je vrlo legitimno. A pritom, daj, neko sličan... A to što ona ne zna šta još rade, koleginice iz babe i slično, to je nešto drugo. To što rade babe, ja ne bih o tome, jer... Pa pričali ste dosta, kontaminirali ste već javnost, što ne bi sad, aj. Ne želim vam ugoditi. Ne želim da svršite. Ja sam zločista. Nemate ništa bolje. Znate, kad neko kaže da ste odvratna žanturača, vi se nadate da postoji društvo koje će da kaže to je mizoginija i da ne dozvolite da žene tako karakterizuju. Ne, nisam možda pričala o mene. Ono što Vedrana Rudan širi se zove mizandrija. Je neosnovana mržnja prema svim muškarcima i generalizaciji. Vi svi verovatno imate brata, druga, kolegu. Nemojte dopustiti ni to. Kao što ne valja neosnovana mržnja prema ženama. Pa to je strašno. Tako ne valja ni mizandrija. Imala sam 9 ljubavnika prije prve bračne noći. 9. 9. A kad sam se udala, onda je to krenulo da ne brojim. I sad će meni neko reći da mrzim muškarce. Pa više sam bila pod njima nego s njima. Mislim, stvarno nije u redu. To nije u redu. Pa čekaj, napisala si u slavu muškaraca 11 knjiga. 11 knjiga u slavu muškaraca, da ne kažem šta kod muškarca najviše cijenim. Čekaj, šta ovo znači muškarac u grlu? U grlu. To znači da kada ti možda to ne znaš, kad gutaš muškarca. Znači, ko hoće da pročita, znači ti si
Ti si gutačica muškaraca. Da. I sad mi neko kaže... I ona tebe vređa ovde da si protiv muškaraca. Da sam miz, nešto miz, ne zna šta, Andrija ili Marko, ali ako išta voli na ovome svijetu, išta, to su muškarci. Čak i njega. Jezda ne zna internet i te... Čekaj. Budalo jedna. Čekaj. Ali... Vedran, da li više voliš muškarce ili Srbe? Pa najviše volim muškarce... Ako su Srbi. Ako su Srbi, da. Da ovo ne bi, da ovo ne bi ispalo da ja hvalim Srbe tek tako jer sam tu. To podrazumeva Ratka Mladića, Karadžića. Pa nisu svi Srbi Ratko Mladić za majku Božiju. Ja pitam, jel to podrazumeva i to? Gospodjo, šta vi niste čuli za normalne Srbe? Niste čuli za njih. Vi to niste čuli, ali ima toliko divnih Srba muškaraca. Trebate upoznat bar jednoga. Fenomenalni ljudi, normalni. Kako bih rekla, neće potežen privatni život u javnim... Ma nije privatan život. U javnim emisijama, to mi je jadno i jeftino. Ograđuje se od Srba. Dakle, vi ste rekli da volite pogotovo kad su Srbi. Ja sam samo pitala da li to... Mislim, pravite, dižete sebi cenu, vidljivost u 21. veku, to rade mnogi. I sad ja ne smijem u Srbiji... Ja sam samo pitala da li to volim sve Srbe muškarce, podrazumeva Ratka Mladića i Karadžića. Zar je tako teško reći ne? Pa jesmo mi okupirana zemlja? Zar je tako teško reći ne? Ne mislim da su oni dobri muškarci. Ja želim reći da ja za mene... Ja sam samo pitala da li to podrazumeva njih dvojcu. Definišite mi normalno. Normalno je arbitrarno. Ja sam vam dala dva primjera. A zašto mi ta dva da? Zašto mi ne date Marka i Janka koji su fenomenalni? Pitala sam zato što Marka i Janka, ne znam njihov javni angažman, a životno me zanima, ne životno, ali trenutno kad sam već došlo, ako već tu normalnost namećete, nešto arbitrarno, dajte mi neki konkretan primjer. Može neki konkretan primjer. Da li su Karadžić i Mladić normalni Srbi? Ko su ta dvojica? To je tužno da ne znate. Ko su ta dvojica? Vi se predstavljate, ja, to je strašno. Je tako? Za mene se ljudi dijele na ljude i zločince. Ja ne mislim... A znači ovi, kako, znači Karadžić i Mladić u koju od te dve grupe spade, ako smijem da pitam? Ljudi ili zločinci? Smete. U zločince. Hvala vam. Ali ne u Srbe. Ali ne u Srbe. Nažalost da je u Srbe. Ne. Ne možete nasljeđen etničke identitete. Ne možete tek tako. Ja ih negiram. Za mene kad ja kad idem cestom. To je abolicija. Ja kad idem cestom. Postoje ljudi koji su kriminalci. I sretne muškarca. Ja ne znam da li je on Srbin. Ne znam. Ako mi je zgodan i lijep, pa makar i Srbin, ja ću ga uzeti doma. Doma. A sad je makar. Tako. Jelena, izvini što sam indiskretan. Da li bi tebi mogao da se svidi neko ko je protiv NATO-a i Amerike? Ne odgovaram. Da ti bude simpatičan. Ne pričam. Ako bi imao... Dakle, da li ga mogu shvatiti... Da bude muško, a da mrzi NATO. Da li biste ga uzeli doma? Mržnju ne uzimam kao argument u stavlju... Ne pričam samo. Ne mržnju, muško. Ono pravo. Dakle, možemo da... Dve stvari. Smatram legitimnom drugom stranom u javnom angažmanu nastupu debati anti-NATO stav je vrlo legitiman stav. Anti-ljudska prava ne, ali anti-NATO je vrlo legitiman. Da li bi mogo tako neki Šveđanin da mi se svidi Austrijanac ili neki Amerikanac koji misli da NATO nije u redu, naravno, ako bi neke druge atribute imaju slično. Dobro, Srbin, to bi bio već sumnju. Pa ne znam kome, ali odgovorila sam ti neobičajno otvoreno. Zašto da ne zavisi? Ne zavisi, to nije nikakav kriterijum. Čak i Srbina bi gospođa prihvatila pod određenim uvjetima. Nikakav kriterijum. Čak i tebe možda. Ja ne znam. O čemu se ovdje radi? Ova emisija je izgubila svaku kontrolu. Ja ne znam da smijem i ovo da završim. Završavaj Mariću je. Pa ne znam. Ako si milosti pun, završi. Da vidimo, evo, recimo ovdje mi imamo, ja sam mislim imamo neko rešenje, ovo je jedina sijalica koja se proizvodi u regionu pod imenom Srbijanka, led svetlo za usijene srpske glave. Pardon, da li Srbijanka ili NATO Srbijanka? I kad vidimo Srbina koji gori, mi samo njemu uperimo ovo i deluje kao da je Evropejac. Ovde imamo Vitalovo ulje, tradicija 160 godina, a imamo i najbolja vina, nije više da samo Slovenci prave najbolja vina, to je Rubinovo. Rubinov roze za Jelenu.
Evo, sad ćete dobiti ove sijalice za usijane glave u Srbiji. A zaboravio se reći kako imate lijepe djevojke. Što se praviš blesa? Pa nije bila tema o djevojkama, više smo o muškarcima pričali. Aha, pardon. Ja ću deliti sijalice, ali moramo da vam pregleda, da vam ispitamo temperaturu. I ko ima temperaturu, odmah led svetlo. Tako da nema problema, imamo rešenje. Ali, Vedrana, nema više emisije zabranjena u Hrvatskoj latinica. Davno. A je li ćirilica zabranjena? Ne, ja ju gledam redovito. Ali u Srbiji? Ne, u Hrvatskoj. A je zabranjena ti, ćirilica? Ti, ko što on ne zna za internet, ako ti ne znaš za satelit. Ali da li je ćirilica dozvoljena na obeležavanju ulica? Ili to razbiju tabelu? Pa mislim da razbiju kad stignu, da, da. Znači, u Hrvatskoj je na televiziji dozvoljena ćirilica, a zabranjena latinica. Ali ćirilica preko satelita, ali ne ono na zidu. A latinica, Denisa Latina, zabranjena? Isto zabranjena. Mi smo tolerantni, mi sve zabranjujemo i latinicu, i ćirilicu, i svetiljke, i Ruandu, i jedino NATO. NATO, NATO nam je više od pape. Više, i, da, da. Više volite NATO nego papu. Da, da. Očigledno da nešto u redu nije u Hrvatskoj. Bolje da mi ovo završavamo, da i nas ne zabrane. Ovo je bila ćirilica.